Dobrodošli u novu epizodu Pojačalo podcasta. Ja sam vaš domaćin i gost Ivan Minić. Dobro Ivane, malo ti dva podcasta vodiš, hoćeš i treći. Pa kad me nateraju ja onda napravim ovako najavu i kod ljudi kod kojih dođem u gosti. Kad se profesionalno baviš najavom, ajde probam ja da te najavim, znam da ti glupo pričaš o sebi. Današnji gost, serijski preduzetnik, serijski podcaster, serijski gost podcasta, čovjek koji ima iskustva i u digitalnim biznisima i u offline biznisima, tako da možemo da napravimo jednu zanimljivu, veoma zanimljivu priču. Pitanju je, kao što ste vidjeli i čuli, Ivan Minić. Ivane, dobrodošao u Biznis priče. Bolje te našao. Sad ću da ukradem ono tvoje prvo pitanje. Šta si hteo da budeš kad porastiš? To se menjalo u više navrata, ali krenulo je od toga da sam, verovatno kao i mnogi klinci u to vreme, se jako ložio na dinosauruse. Imao sam sve dinosauruse, znao sam sve o dinosaurusima, najlepši poklon koji si mogu da mi kupiš je ili dinosaurus ili knjiga o dinosaurusima. I ono, životni san mi je bio da vidim skele dinosaurusa uživo u muzejima, ja to sam uvek mogu da vidim samo u filmovima. Ispunio sam sebi taj i još neki snove iz tog perioda, ali to me je jako zanimalo. E onda u nekom kasnijem periodu me je zanimao svemirski program, NASA, sećam se da sam između ostalog majci u jednom trenutku rekao radit ću ja u NASA, pa da, ali moraš da budeš dobar đak, mislim, ja sam bio i đak generacije i sve to u tom periodu, ali kao moraš da ostaneš dobar đak, za to moraš da budeš super. I onda sam ja rekao, pa dobro, ako ne budem toliko dobar đak, radit ću makar kao čistač, nije bitno. Bio sam i u NASA 5 puta, a u nekom kasnijem periodu, kad sam već bio u nekim malo zrelijim godinama i znao negde šta želim sa životom, želeo sam da se bavim profesionalno sportom i bio sam vrlo talentovan odbojkaš sa vrlo lepim šansama da nešto napravim, međutim tu se isprečila neka povreda, to je dosta zakomplikovalo stvari u tom nekom možda najkompleksnijem periodu odrastanja kad ti imaš 14 godina i u principu si na prekretnici. Srećom imao sam i druga interesovanja, nisam se bio vezao samo za odbojku i onda sam želeo da popunim sebi vreme. U jednom trenutku sam dobio računara, oni me jesu zanimali već neko duže vreme i znao sam tu već svašta i skapirao sam da pošto ne mogu da se bavim sportom, što je i mimo odbojke bilo velika pasija, da sad neko vreme posvetim računaru i da zapravo naučim da ga koristim ozbiljnije, da naučim da se malo kreativno izrazim kroz to, pošto sam uvijek imao neku potrebu da se izrazim. I ubrzo sam uvideo da bi to moglo da mi bude karijera. Sad u kom konkretnom domenu ne znam i 20 godina kasnije i dalje ne znam. Znači nemam nikakvu specijalizaciju, ja sam baš onako generalista u enciklopedijskom smislu te reči, ali jesam razmišljao dosta o tome šta bi to moglo da bude, kako bi to moglo da bude. Imao sam uvek tu sreću da me interesovalo kako stvari funkcionišu i na to sam se negde i fokusirao da za što više stvari naučim kako funkcionišu i da onda pronađem u nekoj od njih da pronađem sebe. To što si rekao generalista, je li ti to sad kad gledaš ono bila velika prednost ili misliš da bi možda se negde specijalizovao, da ne bi došlo do ovih rezultata, da bi završio karijeru negde drugde? Pa ne znam, to je vrlo teško pitanje. Kada imaš ljude koje zanima previše različitih stvari, vrlo je nezahvalno očekivati od njih da se specijalizuju za jedno. Ne moraju se specijalizuju za jedno, mogu da se specijalizuju za dve, mogu da se specijalizuju za više, ali to onda obično zahteva baš previše vremena. Ali opet, tražiti od nekog da donese tu vrstu odluke podrazumeva i neki vrlo konkretno trasiran put koji ide nakon tog trenutka u životu. E, mene se nije sviđalo to, valjda što sam odrastao ovde i gledao kako se svi sistemi na kojima smo bili bazirani raspadaju kroz vreme.
meni se nije sviđala varijanta da ja nemam backup, da nemam neku opciju, da nemam 5-6 različitih stvari koje mogu da radim bez obzira na to šta se dešava. I to jeste verovatno malo ono, trauma odrastanja više nego što je racio, ali mislim da u mom slučaju nije bila loša odluka, jer ja sam bio dobar matematičar, jako dobar, u nižim razredima osnovne škole osvajao neka takmičenja i tako dalje, išao u Arhimedes i upoznao suštinski iz te moje generacije 85. najtalentovanije matematičare Srbije. Sa njima postao prijatelj, godinama išli zajedno. Ja sam u jednom trenutku skapirao da stvari koje moji prijatelji razumeju na intuitivnom nivou, znači jednostavno prirodno im dođu, ja ne skapiram ni kad mi neko objasni. Mogu ja, znači ako se dovoljno potrudim, ja ću to da skapiram i ja ću to moći da radim, ali oni imaju ogromnu prednost u odnosu na mene kad su te stvari u pitanju i kako vreme prolazi, mi neće trebati sve veći napor da mogu da ih sustignem uopšte. Ali sam isto tako skapirao da bez obzira na to što sam introvert, da ja mnogo jednostavnije komuniciram sa njima i mnogo jednostavnije komuniciram sa ljudima koji nisu iz tog sveta. I da jako dobro umem da prevedem jednima ono što oni drugi misle i obrnuto. I da je to možda moja najveća prednost. I u principu ja sam dobar deo karijere proveo na tom mostu između marketinga, tehnologije, preduzetništva, pokušavajući da pomognem ljudima da se međusobno razumeju i pokušavajući da pomognem ljudima da različita znanja uvežu u nešto što je finalni proizvod. Jer vrlo često za pravljenje dobrog proizvoda ti treba malo više od tih nekih specifičnih sektorskih znanja koje imaš vezano za neku konkretnu oblast. Zato kod nas IT-evci ne umeju da naprave produkte. Oni znaju da ga isprogramiraju, oni ne umeju da ga osmisle zato što ne razumeju ponašanje korisnika. Oni razumeju inženjerski kako to treba da funkcioniše, ali ne znaju zašto ljudi traže baš to. E, taj neki set veština i ta kombinacija prirodnjačkog i društvenjačkog je nešto što je vrlo važno i neophodno za biznisa. Ja sam nekako uspeo to da uklopim u jednoj osobi. Sad, da li je to idealno, verovatno nije, ali mi daje neku širinu, neku sposobnost da razumem stvari i ljude i da možda uspevam na dobar način da uklopim da stvari koje možda ne bi funkcionisale u nekim drugim okolnostima, zapravo u tim specifičnim okolnostima funkcioniš. Kada gledaš i pričaš sa drugim preduzetnicima, jel možeš njih da staviš u neki kalup, ono da li je većina u toj grupi generalista ili su svi imaju neku jaku stranu na koju guraju? Pa zavisi, mislim, kod onih koji imaju, kažemo, jedan biznis koji je njihova životna misija i nešto što su jednostavno, bilo je toliko jako da nisu mogli da se odupru, ne moraju da budu. Oni imaju jednu stvar koja ih drži, koja ih gura, sad zbog te stvari često izlaze iz zone komfora i često rade stvari koje možda nisu, kažemo, jedan na jedan ono što im je prijatno, ali ne mora da znači da su išli nešto mnogo široko. Ali ako vidiš da ljudi rade različite stvari i da rade različite, recimo, čak i ako nisu preduzetnici, nego rade negde, ali ih loži da rade različite tipove projekata, onda tu verovatno postoji to da su da imaju više različitih interesovanja, da su multipotencijalisti, da postoji želja i potreba da sebe iskažu na više različitih načina. E sad, iz čega dolazi ta želja i potreba, to je vrlo individualno. Jedan od razloga zašto sam ja to krenuo da radim je bio strah da ako se opredelim za jednu stvar, a ta stvar ode dođevola, šta onda? Jer ne postoji veliko porodično nasleđe, ne postoji nikakav golden parachute koji mogu da iskoristim. Jedino što postoji je ovih 10 prstiju i šta s njima napravim, to sam napravio. Tako da to je negde kod mene, da kažem, možda sam u nekim situacijama išao previše oprezno,
ali ovaj, to je bio jedan od prvih motiva. Sad, nije idealno da ti motiv bude strah. To. Tako je. Ovaj, nije to baš idealan scenario, ali znaš kao, to je samo ulaznica. Šta ti uradiš sa tim je ono što, što je bitno i kako izgradiš priču dalje. To je tako počelo pre skoro 20 godina. Sad si više nije tako. Jesi iskoristio ti to nekad backup opciju? Ono, kad si prvi put iskoristio ono i ovo mi je propalo, šaltam se dalje? Pa u suštini ja nemam priče koje su, kažemo, nešto kao spektakularno propale. Bilo je priča koje, koje nikad nisu ni ugledali svjetlost dana, nikad se nisu uobličile na kraju taj neki finalni proizvod, bilo je toga, ali većina stvari koje smo kretali, jer ja sam skoro sve kretao sa partnerima, mislim, bima i stvari koje nisam, ali kasnije većinu stvari jesam, većinu stvari smo mi uspeli da uteramo u zeleno i da, da, da postavimo na neke održive ovaj, osnove. Jeste to malo triki, ali i ponekad zahteva više truda nego što možda ima smisla, ali ja imam i tu emotivnu komponentu u sve što ulazim, znači meni je do toga stalo, ja to ne posmatram samo kao biznis, ja to posmatram i kao neke ljude, neke plate, neke porodice koje žive od toga i onda sam spreman da idem par koraka više nego što, nego što bih možda išao da je to nekakav digitalni proizvod koji radi ili ne radi, ako ne radi ugasiš ga, ako radi super. Ovaj, tako da je to, to je jedna, da kažemo, razlika u postavci. Nisam imao stvari od kojih sam tako lako odustao, ne kažem da, da ih ne bi bilo, ovaj, nego prosto se potrafilo da, da su većina stvari uz malo adaptacije ponekad mogle da postanu održive. Možda ne profitabilne na nivou na kome smo planirali i želeli, ali makar da budu održive i da, da opstaju i rastu nekim svojim organskim ovaj putem koji nije možda preterano brz, ali je stabilan i siguran. A šta je bio glavni razlog da batališ te, na primjer, ideje i te projekte? Pa, jednostavno, postoje razne faze, ali u nekom trenutku shvatiš da kod nekih od njih, da to jednostavno nema svoju upotrebnu vrednost na način na koji ste to zamislio. Neke stvari, recimo, koje smo radili, koje su bile vrlo interesantne, su se bazirale na tuđoj tehnologiji, odnosno, kad kažem tuđoj tehnologiji, bazirale su se, recimo, na nekim stvarima koje ti dozvoljava Instagram API, koje ti dozvoljava Facebook API, i onda ti se baziraš na tome i prođe 2 mjeseca razvoja i posle 2 mjeseca dobiješ u newsletteru od Facebooka informaciju da će pola stvari koje ti koristiš se pogasi. I šta radiš? Mislim, to više nije taj jednostavno proizvod, ne daje ti to što ti je potrebno i onda jednostavno batališ. Ili kada vidiš da je, što se isto dešavalo, da je prosto održavanje, maintenance tog proizvoda toliko skup i komplikovan zato što se stalno stvari menjaju, onda shvatiš da to jeste problem. I negde jedna od stvari na koje smo, kažem, koje smo shvatili na teži način je da je vrlo veliko pitanje koliko želiš da se oslanjaš na tuđu tehnologiju u onome što razvijaš, ukoliko je to nešto što istorija kaže da se oni baš ne ponašaju najbolje prema svojim partnerima. Znači, kao što ili imaš neki primjer, Facebook, Instagram? Facebook koji, znaš, ajde, sad je malo stvar drugačija, ali kažemo, Facebook development mi radimo kroz razne projekte već više od 10 godina. Facebook je firma koja nikad nije napravila detaljnu dokumentaciju ni za što od svojih proizvoda. I svaki put ti provedeš gomilu vremena da provališ kako nešto radi, onda napraviš da to radi, onda neko nešto promeni. I kao, ajde ljudi, prestanite se igrate, mislim, da ne kažem ono kao na najbazičnijem primjeru, ok, nema veze sa developmentom, ali ima veze sa iskustvom koje ljudi imaju sa proizvodom. Kao, brate, svakih 2 mjeseca kad uđem u Ads Manager, on izgleda drugačije. Aj, prestanite više. Čemu to? Znaš, kao, jer ja svaki 2 mjeseca treba se navikavam. Znam da mi sakrije funkciju negde, treba mi ono 15 minuta da je nađem prvi puta. Man, ljudi, kao, to treba bude maksimalno jednostavno. I Google radi slične stvari, ali da kažemo na ipak malo strukturiraniji način. Ali činjenica je da kada se
oslanjaš na stvari koje dolaze sa druge strane, a od velikih su igrača, ti ne možeš da diktiraš uslove, ne možeš da postavljaš nikakvu vrstu dogovora. Ti zavisiš od njihove dobre volje i toga šta je u njihovom roadmapu koji ti je nepoznat. Nije to baš sjajna polazna tačka. Šta ako primaš uplate preko PayPala, a oni su isto poznati po tome da mogu da te skinu, da te blokiraju, a to ti je jedini payment procesor? Pa dobro, ja lično nikad nisam imao loše iskustvo, ali to je dobrim delom i iz razloga što sam ja jako davno otvorio firmu u Sjedinjenim državama i koristio biznis PayPala za stvari za koje mi je trebalo. Ali znam ljude koji su imali probleme. Znam ljude koji su imali probleme zato što nisu pročitali Terms of Service. Ne može da se ljutiš na nekog što nije pročitao Terms of Service, zato što je Terms of Service napisan tako da ga niko nikad ne pročita. Znači, to je prosto ono, beskonačna količina gluposti koje su birokratizovane preko svake granice. Ali, znaš, ako nisi pročitao i ako si sve svoje stavio na taj tast, onda ne može ni da se ljutiš kad se tako nešto desi. Ima ljudi, imaju razne vrste horror priča. Generalno research je majka uspeha i ako vidiš da negde postoji problem i da se dosta ljudi žali na sličnu stvar, jednostavno nemoj da ulaziš u to na taj način ili napravi sebi nekakvu vrstu backupa, neko drugo rešenje koje će da ti pije vodu. Sada više ono, PayPal nije problem primati ni u Srbiji, na firmu, na fizičko lice, kako god. Ok, fizičko lice možda jeste malo problem zbog svega ovoga što se dešava, ali ajde, tu sad ima neki modalitet kako stvari mogu da funkcionišu, ali kao na firmu nije nikakav problem primati novac već godinama. Firma na firmu ili fizičko lice na firmu? Mislim, u suštini nije bitno, zavisi šta je u pitanju, ako ti prodaješ, ne znam, e-book i kupi stranac, taj e-book nebitno je, potpuno može da plati, kao što i za gomilu drugih stvari ovde, ti možeš da naplaćuješ, iako si firma od fizičkih lica, bez fiskalnog računa, postoji set stvari za koje to možeš da radiš, recimo, ne znam, edukacija je jedan od tih stvari, neki kursevi i slične stvari, to možeš da radiš. Jedna od najvažnijih stvari i ono, prva lekcija koju treba da naučite, to svojevremeno kad sam ja počinjao, meni je rekao jedan od najboljih prijatelja, nađeš dobro knjigovođu i ne lažeš nikad knjigovođu. Ja imam sreću da mi je knjigovođa najbolji prijatelj. Odnosno, najbolja prijateljica, Marija moja, koja je apsolutni car i mi možemo potpuno otvoreno da pričamo i dogovaramo se oko svih tih stvari kako da ih izvedemo u skladu sa svim zakonima, propisima. Nikad tu, odnosno gotovo nikad nije stvar u tome da nešto ne može da se izvede, samo je stvar u tome da treba da znaš na koji način da to uradiš da bude u skladu sa svim propisima. Zato, ono, osim što su mi saradnici u svemu što radim, su mi prijatelji Marija Đorđić i Žarko Ptiček i sa njima se uvek konsultujemo oko svega, jer kao koliko god prakse, znanja, svega i neke dobre perspektive i na pravni, na knjigovodstveni sistem i poreski sistem imam, nije loše prosto proveriti i konsultovati se i biti siguran da je to što radiš ok. Nekad ne možeš da budeš siguran odmah, nekad je potrebno da se uradi dodatna provera, da se vidi sa nekim poreskim savjetnikom i tako dalje, ali prosto za većinu stvari ima rešenja. Znaš, kod nas prosječan čovjek je u fazonu, ništa ne može da se uradi. Ništa. Ne, brate, skoro sve može da se uradi i skoro sve funkcioniše i skoro sve funkcioniše besprekorno. To ništa ne može da se uradi, to je samo jako, jako, jako loš izgovor i ok, to je možda ono trauma odrastanja u sistemu u kome ništa nije funkcionisalo, ali bar kada je ovo u pitanju, kada je pokretanje sobstvenog posla u pitanju, to više nije tako. Ima drugih stvari koje ne rade. Šta ti je bila najveća tu komplikacija, to što kažeš sa pravne strane i sa knjigovodstvene strane? Pa, mislim, ja nikad nisam radio biznise koji su u bilo kom smislu rizični i problematični, ali ima, svaki od njih ima neke specifičnosti koje treba da naučiš. Ono, recimo, što je meni bilo jedna od prvih trauma iz tog nekog perioda dosta ranog
poslovanja, je bilo to da organizovanje nagradnih igara je malo komplikovanije i regulisano na jedan specifičan način. I kad nisi siguran prosto kako to funkcioniše, imaš sad već neke mehanizme koji su oprobani i sigurni, ali kad nisi siguran, onda je najbolje pitaš ministarstvo i dobiješ posle određenog broja dana mišljenje ministarstva na osnovu koga možeš nešto da uradiš. E sad, šta je problem? U vreme kada sam ja počinjao sve to da radim, što negde 2006-2007, jedna od stvari je bila, ti pitaš ministarstvo i dobiješ posle 45 dana odgovor ministarstva i ti na osnovu tog odgovora radiš. I onda ti ljudi kažu, i to ti kažu ljudi iz prakse, kao ti znaš da to mišljenje nije obavezujuće. Kako misliš nije obavezujuće? Pa to što piše tu, oni i dalje mogu te kazniti. Kako? Pa prosto takva je postavka stvari. Sad, umeđu vremenu su se stvari promenile i ono sad jeste obavezujuće u smislu poreske uprave. Dakle, poreska, ako je ministarstvo reklo da to može tako i da nemaju nikakvi dodatni porezi i tako dalje, ne može poreska da te kaže. Ali dalje čovjek može te tuži za nešto što po svim metrikama koje imaš je legalno. I onda je to onako malo mindfuck. Ali i tu prosto, ako ulaziš u nešto gde postoji prethodno iskustvo, ljudi, raspitaj se, pitaj, dobit ćeš savjet, dobit ćeš povratnu informaciju. Premalo je ovo tržište da bi se sad mi nešto tu mnogo krili i čuvali. Većina ljudi, koliko god da opet postoji percepcija da ako pitaš neće ti niko reći, niko ti neće odati svoju tajnu i šta god. Mislim, ja 20 godina pitam ljude i 20 godina skoro svi su mi skoro sve rekli što me je zanimalo, tako da samo je poenta u tome da pobediš u sebi taj strah i to predubeđenje da nećeš dobiti odgovor i da prosto pitaš. A i da ne dobiješ šta? Pa mislim i da ne dobiješ, pitaj sledeći put i pitaj drugu osobu. Znaš, tu je malo problem kad ti pričaš mladoj osobi, pitaj. I onda ona krene da pita sve. Brate, nemoj da pitaš sve. Nemoj pitaš stvari koje možeš da izgooglaš. Niko nema vremena da ti skraćuje proces za koji ti treba 15 minuta da izgooglaš. Ali kad dođeš do nečega što je stvarno problem i što svi znamo da je problem, sešći i izdvojići pola sata da ti objasni neku specifičnu stvar koja je bitna. Nemoj da pitaš glupost. E, ali kad guraš nekog da pita, onda dođeš do toga da ljudi pitaju gluposti. Znači, ja sam recimo u nekom trenutku davno, ima sigurno 10 godina, kada sam već recimo 5-6 godina svake nedelje odvojio po recimo sat ili dva da sedim sa nekim predstavnikom nekog malog biznisa, sedao sam i popisao sam nekih 10 najčešćih tema koje imamo i bukvalno kogod mi se nakon toga javio narednih par godina, ja im prvo pošaljem tih 10 stvari da pročitaju. Skoro niko nije pročitao. Pitaju ponovo i uvek je recimo baš karakteristično za taj neki period i nije se to drastično promenilo, ali jeste se promenilo donekle, što mi govori da ima nade. U tom nekom periodu, recimo 2007, 8, 9 do recimo 11, 12, ljudi su dolazili sa biznis idejama za digitalne stvari koje ni u jednom trenutku nigde, ni na koji način nisu podrazumevali nikakav biznis model. Znači, dobro, mi ćemo da napravimo to i onda će ljudi da dođu. Dobro, a pare? Reklame. I onda ćemo, ali oni će da dođu i oni kad su tu, mi samo dinar da uzmemo od svakoga, kao dobro, kao, znaš, ono, počinje glava da me boli kad mi neko kaže imaš 400.000 poseta i samo dinar od svakog da uzmeš, znači ti si rešio sve probleme. Kao, ali ljudi, ne funkcioniše tako. Na koji konkretno način mislite da to monetizujete? Ok, reklame jesu jedna opcija, ali vrlo malo biznisa može da se bazira na tome da će da živi od reklama. Aha. A šta drugo možemo da radimo? Pa ako ima 1001 opcija, šta možete da radite? Ali ne znam, ako je to nešto što gde prodaješ neku konkretnu uslugu, lupam oglasni sajt za neku konkretnu nišu, neko mora da prodaje te oglase. Upa ja, pa ne, pa to će automatski. Neće. Mislim,
ne funkcioniše život tako, to će da možda ide automatski za 3 godine. Kad se stvori navika kod ljudi, pa ide automatski, ali mislim, niko nije počeo tako što sve radi samo od sebe. Napraviš lep interfejs i sve se desi samo od sebe, pa niko nije tako uspeo. I onda, znaš, ta neka bazična nerazumevanja su onako dosta česta i u dosta situacija se na njih vraćamo kad pričam. To je bilo 2012. Koliko se sad situacija? Koliko takvih pitanja dobiješ? Pa i dalje dosta. I dalje dosta. Mislim, i dalje ima mnogo situacija u kojima mi ćemo to da napravimo, tu će da bude cena tolika i to će ljudi da kupe. A zašto će da kupe? Pa ne kao to će da kupe. Ali zašto? Osjećaj. Daj mi razlog zašto misliš da neko to želi da kupi. Daj mi razlog zašto misliš da neko to smatra da treba da plati toliko koliko si ti zamislio da to treba da košta. Možda neko hoće da kupi. Dešavalo se da ljudi dođu sa pričom, ispričaju mi, deluje mi apsolutno da pije vodu i da ima smisla, i onda mi kažu, to je proizvod koji mi cenimo 35 eura. Ja kažem, dobro, a šta kaže tržište? Pa naši prijatelji, dakle, dobro, zaboravi šta kaže tvoji prijatelji, pite nekog ko ti nije prijatelj, jer prijatelji i roditelji će ti uvijek reći da je sve super, kao izađi malo izvan toga, ima Robert Fitzpatrick mom test, mislim, kao izađi malo iz svog kruga prijatelja i postavljaj prava pitanja, nemoj sugestivna pitanja da postavljaš, jer ćeš dobiti odgovore. Da li ti se sviđa, Ivan, ovaj podcast? Da, mislim, prosto ono, nemoj to da radiš. I onda ćeš da vidiš šta je realno stanje stvari, jer ti meni u tom trenutku kažeš da to treba da košta 35 eura, a ja sam u fazonu do 15 bi bio spreman da dam i kupio bi ga. Pa da, ali mene košta 25 da ga proizvedem. Pa onda imaš problem. Onda, verovatno, mislim, ok, ja nisam dovoljan uzorak, ali ako još 10 ljudi to kaže, u nekom relevantnom uzorku i publici, verovatno nemaš product market fit. Verovatno. Možda greši. Ima, brate, stvari koje su ljudi spremni da plate beskonačnu količinu para koje ja ne bih platio ni dinar. Ali onda, znaš, možda pričaš sa mnogo manjom publikom. I to je okej. Možda tvoj proizvod namenjen za 100 ultra skupih ljudi i ti ćeš od toga da se obogatiš. Super. Ali postavi od starta svoje očekivanja realno, svoje planove i projekcije realno i istestiraj sve ono što može da se istestira. Jer, znaš, mnogo često mi stvari radimo na osjećaj. I ja sam mnogo stvari u životu radio na osjećaj i često sam grešio, ali sam bio svestan toga da radim na osjećaj i da to što sam uradio je posledica moje loše pripreme i ajde sad, veliki smo momci, ajde sad da mi to ispravimo i dovedemo ga gde treba. Dešavalo se. Sa skoro svakim od mojih biznisa se to u nekom trenutku desilo, da nešto zbog brzine i potrebe da budeš agilan uradiš mimo možda tih nekih pravila koje nije loše ispoštovati, pa onda vidiš da si pogrešno procenio, pa pivotiraš, praviš neku razliku. Znaš kao, ne treba biti zaljubljen u svoju ideju i u svoj proizvod na kraju dana. Treba da ga prilagodiš onome ko ti je publika. Ako ti baš shvatiš da ti se ne sviđa ko ti je tvoja publika, znaš, onda odlučiš šta ćeš da radiš dalje. Ja se sjećam, recimo, mislim, svi znaju da ono, moj dress code je dečko car majica već godinama. Zašto? Zato što su mi John i Ineca prijatelji, zato što dok sam bio u svojoj nekoj najdebljoj fazi, oni su pravili custom fit majice za mene i to su bile jedine majice koje sam imao, koje su izgledale dobro. Ja njih obožavam beskonačno i oni su recimo imali, znači oni su krenuli 2001. da razvijaju svoj brand i to je bilo brand majice za prijatelje i tako dalje. I onda su u jednom trenutku skapirali da njihove majice nose i neki drugi ljudi i neki ljudi koji nisu, imali su i situacije gde nose ljudi koji su njihovi idoli, facetine i sve to, ali imali su situacije u kojima to nosi neko ko ti se baš i ne sviđa da nosi tvoj proizvod. I tad donosiš odluku, jer praviš proizvod koji je za masovnu populaciju, kao što je majica, ili praviš nešto gde ono, ti biraš ko će da ti bude kupac. Ako praviš majice
I ne sviđa ti se to kad neka poznata ličnost sa čijim se vrednostima ti ne slažeš nosi tvoje majice, reši taj problem sa sobom, zato što to će vrlo verovatno da dugoročno sahrani tvoj biznis. Sa dosta ljudi koji prave tu neku vrstu kreativnih proizvoda kroz koje izražavaju sebe, imaš taj problem da kao, ali ja ne želim da ta devojka ili ta sponzoruša ili šta god nosi moju majicu. Pa da, ali ona može da kupi tu majicu kao i bilo ko drugi. Ako se njoj sviđa, ta majica će se dobro prodavati. Pa da, ali ja ne želim da se takvim ljudima to sviđa. Pa ne znam, brate, onda pravi proizvode koji su okrenuti ka ljudima koji su drugačiji, ali znaš. Šta je to veći problem, ono da pogrešni ljudi to kupuju ili da ljudi uopšte ne kupuju? Opet zavisi šta ti je cilj u životu. Znaš, kada analiziraš preduzetnike, znači ja sam uradio kroz pojačalo sa specijalima, sa svim, do sad 150 epizoda. Kroz moju firmu sam uradio isto jedno 140 intervjua. Mimo toga sam pričao sa 300-400 ljudi, sigurno. I kada analiziraš preduzetnike, ima baš raznih profila i imaš ljude koji tačno znaju šta hoće i tačno znaju kako da dođu do toga. Nekima treba više, nekima treba manje vremena, ali ti sedneš sa njima i ti posle 15 minuta razgovora znaš da šta god da se desi, to će biti uspešno na kraju. Da li će biti uspešno na nivou Apple-a ili će biti uspešno na nivou bakine tajne, nije važno, ali bit će uspešno. Na nekoj skali će biti zaista uspešno. Onda imaš ljude sa kojima sedneš i vidiš da, i to je recimo dosta često u poslednjih 15 godina, vidiš da su oni ušli u to zato što nisu imali nikakvu alternativu. To je mnogo teška polazna pozicija. I te priče su jako, jako, jako teške lično. Jer to su u suštini, ja se to jako banalizujem, ali radi ilustracije, to su ljudi koji su pokrenuli svoje biznise, a u suštini su to ljudi koje niko nije hteo da zaposli. Ako nikom nisi odgovarao, ako niko nije hteo da te zaposli, vrlo verovatno nisi ni za to da vodiš svoj biznis. Ali okej, ima ljudi koji tu naprave nekakav iskorak i ono što je često bitno, ti ljudi nemaju nekakva ogromna očekivanja, pa kad uspeju da naprave da to funkcioniše, da to bude neka skromna priča njihova koja njima funkcioniše, obezbeđuje egzistenciju, to je super. Ali najgori i, da kažemo, najveći procenat, dominantna grupa, su ljudi koji imaju ogromna očekivanja, a objektivno nemaju ni znanja, ni kvaliteta da to ostvare. To ništa nije strašno. Sva ta znanja se steknu. Ali ako je tvoje predubeđenje da si ti Bogom dan i da si najpametniji i najlepši i da ne treba nikad da se promeniš i da je sve savršeno, onda to baš i nije zdrava osnova da nekom kažeš, ali još samo kad bi naučio ovih 5 stvari, ti bi bio zapravo dovoljno dobar. Oni sve vreme misle da su dovoljno dobri i njima sve vreme neko nešto duguje, njima država neko duguje, oni su ti koji su konstantno nezadovoljni, oni su ti koji su vrlo često ljubomorni na konkurenciju bez da suštinski razumeju konkurenciju. Znaš, vrlo često se dešavalo da sedim pričam sa ljudima i oni mi hejtuju nekog koja je njihova direktna konkurencija na tržištu, ja znam i jedni i drugi. Oni imaju podršku ovoga, oni imaju... Ne, brate, nemaju podršku nikoga, oni samo imaju proizvod koji je superioran u odnosu na tvoj. Da, ali ne znam, moj proizvod je bolje spakovan, pa super, ali tvoj proizvod se jede, a pakovanje se ne jede. Koliko god da je lepo spakovano, ako to što je unutra nije dovoljno kvalitetno ili je preskupo, nije dovoljno dobar fit sa onim što radiš. I onda tu kad postoji ta disproporcija, diskrepancija između očekivanja mogućnosti, to je jako veliki problem. Gde završe ti ljudi? Pa, preduzetnici? Pa mislim, završe najčešće to radi, ali ne dovoljno dobro, i oni završe kao nesrećni i nezadovoljni ljudi. Nekada neko od njih shvati, pa napravi iskorak, neki nikad ne shvate, neki u besu i toj potrebi da nešto urade,
naprave neki iracionalan potez, povuku neku preveliku investiciju ili nešto i onda uruše tu svoju priču. Ali u principu, znaš, taj moment gde ti, mislim, ti moraš da misliš da si najpametniji ako ulaziš u to. Ali u nekom trenutku treba da pustiš to verovanje da si najpametniji i da skapiraš da postoje ljudi oko tebe koji neke stvari znaju bolje od tebe i da treba da ih poslušaš. I da najčešće, i to jako često kad pričam sa da kažemo, vlasnicima primarno malih biznisa, najčešće svi oni misle da je njihov biznis jedinstveni, nikada niko nije imao ni jedan problem koji imaju. A 99,9% problema su već viđeni, poznati, rešeni odavno i postoji vrlo jasna metodologija kako mogu da se reše, samo ti misliš da si poseban i misliš da to treba da bude drugačije. E, to su problemi. Znaš, mi smo zemlja jako nezadovoljnih i nesrećnih ljudi. Najčešće je to zato što svi mi negde mislimo da nama neko nešto duguje. Mislim da je jedna od najvećih prednosti Amerikanaca što mislim da kad se rode, osim ako se nisu baš rodili onih 1% najbogatijih, oni vrlo brzo skapiraju da njima niko ne duguje ništa i da se za sve moraju da se izbore. Već da oni duguju. Pa dobro, znaš, nemaju svi tu patriotsku crtu da imaju potrebu da vrate svoje zemlje, mada ima i toga dosta. Mislim se na studentski kredite i to. Nije, dobro. I opet, i taj deo ljudi koji ode u tu neku ozbiljnu priču obrazovanja nije preveliki, ali oni kreću da se cimaju mnogo ranije jer ne postoji alternativa. A ovde ti sve nekako čekaš i sve vreme, znaš, mislim, to je problem okruženja, to je problem vaspitanja, to je problem i roditelja na kraju dana. Znaš, roditelji ti sve vreme daju neke jako pogrešne metrike u životu. Samo ti upiši, samo budi dobar đak. Samo upiši fakultet, samo budi dobar student. Ali nije stvar samo u tome. Jeste važno, okej. Ali, znaš, to mi je svojevremeno rekao jedan moj dragi prijatelj. Kao najvažnija lekcija koju je naučio na fakultetu, naučio na prvom predavanju. Na prvom predavanju na privatnom fakultetu iz menadžmenta gde je profesor došao i rekao, draga deco, drage kolege, kako god, ako nakon završetka ovog fakulteta budete morali da tražite posao, nešto niste uradili kako treba. Jer ove 4 godine služe da upoznate ljude, da im se prezentujete, da pokažete kakvi ste, imat ćete 1001 saradnju, konferenciju, sve ostalo. Ako budete morali da jurite posao, nešto niste uradili kako valje. I mislim, znaš kao, ja nisam studirao taj fakultet kad ga je on studirao, nisam ga ni posle studirao, nisam imao nekog ko mi je to rekao, ali iz svega što sam radio u prethodnih 20 i kusur godina, shvatio sam da pošto mene posao juri već godinama, da sam ja verovatno nešto dobro uradio u pripremi. A i sad kad gledam, on je pričao si baš konkretno fakultet management, biznis fakulteti, tehnički, to su generalno oblasti gde ono što kažeš nema zime, dobri potražnja, a i jurit ćete generalno. Šta da radimo sad sa ovim fakultetima gde ne postoje nikakva tražnja, na primer, ajde sad, šta možda mi padne na pamet, ima mnogo pravnika, medicina, na primer, gde ne možeš ti ranije da se zaposliš, a kad se zaposliš, zavisiš od te, da kažem, državne strukture, onda imaš bezbroj fakulteta, šta oni da rade u tom periodu, ono, kao, završio sam, nekom je savjeto, ja ne znam, pazi ti sad ovaj savjet, ja kad sam upisivao fond pre toga kad sam razmišljao, bio savjet, neki ljudi su delili kao, ma upiši bezbednost, to je ono perspektivan, i sad skoro sam setio se toga, znam dosta ljudi koji ono traže posao, ne mogu da nađu, ko je to davao te savjete, ono, zašto su ljudi davali te savjete, prvo ti da pitaš ko daje taj savjet, zašto si ti meradovan, ti meni daš savjet, nisi završio fakultet, ne radiš, neka skroz leva priča, nemaš nikakvog dodirne tačke za tim fakultetom i ti nešto savjetuješ. Ali kažem, ljudi, kad su posebno mladi, podložni su tim uticajima, e, upiši ti to, bit će to lako, ja sam završio fakultet, šta sad radim? Savjetovali ste me da završim? Pa to je ono što mlada osoba, ja razumem da ti sa, recimo,
15 godina kada biraš srednju školu, baš i nemaš jasnu predstavu o tome gde živiš. I pucaju te hormoni, i luci, i jedino ti je bitno da nađeš devojku ili dečka, šta god. Ali sa 19, kada upisuješ faks, bi već trebalo da imaš neku bazičnu predstavu o tome gde se nalaziš. I ne kažem da sada po svaku cenu svi treba da jure ono gde ima posla, ima para, posebno ako to nije u skladu sa njihovim sklonostima i interesovanjima. Ako je neko ono, umetnička duša, ne treba da upisuje PMF, jer mislim to će biti izuzetno veliki stres. Ali ono, upisivanje fakulteta na nivou mene to interesuje, a toga na tržištu ima 5 puta više nego što treba, je neozbiljno. Neozbiljno u društvu u kome bi u principu svaka jedinka koja se elementarno potrudi mogla da stekne prilično jasnu sliku o tome čega ima dovoljno, čega nema dovoljno. I ja ne bih generalizovao, iako recimo ne mogu da shvatim neki divni ljudi koje poznajem koji su završili medicinu su morali da odu odavde, jer ovde nisu mogli da se zaposle, a istovremeno nemamo lekare, ne mogu to sve da shvatim, neću da ulazim u politiku, ne zanima me. Ali recimo većina ljudi koje znam koja je završila prava i tako, ono, da kažemo, društvene neke fakultete, ni u jednom trenutku nije razmišljala šta će da radi sa tim pravima. U pravu ima posla koliko hoćeš i postoji mnogo opcija gde to može jako lepo i da se unovči, a i pritom da radiš neke jako interesantne stvari. Znači, ono, koga zanima pravo, što ne mogu da razumem, jer pravo nije ono što gledam u američkim serijama, da je tako, ja bi se bavio pravom sigurno, ali kao mogu da razumem da nekog pravo interesuje u tim nekim segmentima koji su stvarno zanimljivi, onda se, brate, bori za to. Postoji sasvim dovoljno opcije. Nego ti završiš nešto i ti kad si završio to, ti si jedan od 1000 istih. Šta je tvoja komparativna prednost? Ništa, završio sam fakultet. Okej, meni to nije komparativna prednost. Meni to govori da si ti u stanju da neku količinu vremena sediš, listaš neko štivo koje je jako dosadno, jer ja sam se svoje vremena uspavljivo čitajući rimsko pravo, to sam naučio od ujaka. Čitajući neko štivo koje je prilično obimno i dosadno, a da vrlo verovatno nemaš suštinsko razumevanje ničega od toga. Postoji 1001 oblast prava u kojima možeš vrlo lepo i lukrativno da živiš. Gomila ljudi koje znam koji su vrsni advokati i pravnici stalno traže ljude koje će uvesti u posao, sa kojima će napraviti neku saradnju, proširiti svoje konsultantske firme i kancelarije i ne mogu da nađu ljude koji imaju adekvatan set predznanja koji je potreban da bi taj posao mogli da radi. I to je najčešće mnogo veći problem nego taj sam životni izbor. Ima situacije u kojima kad napraviš životni izbor, on ti baš diktira sve. Ako si završio medicinu i proveo toliko vremena baveći se time, ti ne želiš da radiš kao turistički vodič. Koliko god je dobra plata, mislim, to je ono, životni poziv i ti ljudi su uglavnom nalazili svoje rešenje tako što su odlazili napolje. Ali ima mnogo poslova gde ti, mnogo fakulteta gde ti to što završiš je suštinski prilično široko i u nekom trenutku kada dobiješ priliku da se specijalizuješ, imaš opcije da se specijalizuješ za stvari koje će zapravo ljudima trebati. Ne znam sad, lupiću, možda nije tačno, ali recimo ta priča bezbednost. Ok, možda da kažemo, ta neka priča sa fizičkim obezbeđenjem nema nikakvog smisla, ali kao bezbednost na radu i sve što ide uz to sa merama koje prosto dolaze i propisima koji dolaze iz EU, tu će biti posao narednih 200 godina. Ali ja ne znam mnogo ljudi koji je to završilo i specijalizovalo se za to. I vrlo često, mislim, tako kad gledaš šta su neka zanimanja koja su vrlo profitabilna, zapravo vrlo malo ljudi se opredeljuje za to. Ja sam pre nekoliko godina sa jednim prijateljem radio, odnosno on je radio projekata, ja sam učestvovao i pomagao mu i išli smo u jednu od najboljih beogradskih gimnazije da pričamo klincima o tome, klincima koji su 4. godina,
o tome prosto šta digitalizacija donosi i šta opredeljenje za neku vrstu digitalne karijere ti daje. Ali moja postavka te stvari nije bila uopšte da ja njima pričam da svi treba budu programeri, zato što neće svi biti programeri, nego prosto, ok, hajde malo da pričamo o tome, ali hajde malo da pričamo o tome kako je digitalna tehnologija promenila nama život. Da ti danas ne možeš budeš taksista ako ne umeš da koristiš pametni telefon i tablet. Da ono, ne možeš da budeš knjigovođa ako ne umeš da koristiš Excel kako treba, ako ne umeš da koristiš računar na pravi način. I to je bilo recimo pre nekih 5-6 godina i bilo je užasno, užasno iskustvo. Jer ti dolaziš u 6 odeljenja 4. razreda, jedno za drugim, gde imaš iznova i iznova razgovore sa decom koji nemaju apsolutno nikakvu, dobrom decom, dobrim đacima, koji nemaju apsolutno nikakvu predstavu o tome šta ih čeka dalje. Mene ne zanima računar, ja ne želim nikad da radim ništa na računaru. Aha, čime želiš da se baviš? Biologijom. Pa kako zamišljaš da se baviš biologijom ako ne radiš na računaru? Kako? Mislim, prošlo je vreme toga da nešto samo seciraš i gledaš pod mikroskopom i pišeš na papiru i koristiš Indigo. Ne funkcioniše život više tako. I za mnogo nekih tu stvari se to dešavalo. Imao sam tu i ono potpuno nadrealnu situaciju gde mi je u jednom odeljenju neka devojka za koju se ovde postavila da upisala glumu ili tako nešto, ustala, uperila prst u mene i viknula: ti dehumanizuješ društvo, ti si demon i to sve. Ja pitam posle ovog drugara, rekao: brate, sam stvarno demon, a? Ne, neko, ok, demon sam, šta god, koga briga. Šta je bilo ovo? E, pa znaš, njima je razredni profesor veronauke. Dobro, mislim, ne kažem ništa protiv profesora veronauke, znam čak dosta duhovnika koji su sjajni ljudi, ne verujem ni da je ovde to možda linearno bilo povezano, ali taj moment gde devojka kaže: ja planiram da se bavim glumom, kažem: dobro, jel si ti svesna da već sad ono, CGI radi 80% posla u tvojoj industriji i da za 10 godina kad ti budeš spremna da se baviš time, možda uopšte neće biti potrebe za ljudima kao što si ti. Ne, glumci će uvijek, dobro, ok, ali možda i neće. Prati tehnologiju pa ćeš videti. Moraš da budeš u toku sa tim da razumeš šta se dešava. Imaš neke trendove koji ti prosto kažu ono, dobrih novinara će uvijek biti, siguran sam, dobrih pisaca će uvijek biti, ali već sad za gro stvari, kao što su, ne znam, scenari za serija, ne vidim zašto bi knjige bile drugačije, to može da napiše algoritam. Tako da se dopadne svima, tako da uzme u obzir 1000 faktora koje čovek ne može da uzme u obzir, je jednostavno konačno smo bići, a računar nije konačan u tom nekom smislu. I kao, napravit ćeš nešto što je mnogo bolje po nekom objektivnom setu kriterijuma publike koja to sluša i gleda, a neće biti potreban nikakav input sa ljudske strane. Kao, znaš, ako si planirao 2021. da se školuješ za pisca, ozbiljno razmisli da li je to karijera koju želiš da imaš. Postoji opcija, ima stvari kroz koje možeš da se prilagodiš da dođeš do nečeg drugog, ali čak i u ovom našem poslu gde, da kažemo, za primjenjeno pisanje ima mnogo prostora za sales, za oglase, za sve ostalo, i tu već sad za engleski imaš tulove koji to rade, pa verovatno bolje od prosječnog copywritera, da što se tulovi ne umaraju nikad. A copywriter napiše 100 oglasa i onda narednih 7 dana mora gleda u zeleno. Šta savjetuješ ti tim ljudima koji, to jest, ajde da kažem, mlađima koji ne znaju šta, ono, nemaju predstavu, šta ja sad radim, 40 godina, da li da upisujem fakultet, da li da ne upisujem, ako upisujem, šta da upisujem, šta treba da gledam, ako me ovo zanima, imaš neki savjet kojim ti daješ, ili kad te pitaju, ono, Ivane, šta ja da radim? Pa ne, vrlo je teško dati generalni savjet, pričaš sa osobom i vidiš šta su njihova interesovanja. I onda na osnovu toga pokušaš da im daš neki konkretan savjet kako da se usmere. Mene je dosta prijatelja molilo u prethodnim godinama da pričam sa njihovom decom na te teme. Opcije je zaista mnogo, ali
vrlo često smo mi previše emotivni kada razmišljamo o svemu tome. I to nas dovodi u situaciju da pravimo izbore sa kojima mislimo da ćemo biti srećni, a zapravo ne postoji način da budemo srećni, jer oni neće nikad biti održivi. Ne postoji univerzalni odgovor, ne postoji generalni odgovor, ali prosto nađi nešto što te zanima. Ja kad sam bio kad sam upisivao srednju školu, to je bilo na insistiranje moje majke, ako se dobro sećam, bilo je nešto što se zove test profesionalne orijentacije, na koji se ide u Zavod za zapošljavanje, radiš neki set pitanja, ne znam da to i dalje postoji, verovatno postoji, radiš neki test dva puta po 45 minuta, neke različite stvari, i onda ti oni na osnovu tog, kažemo, IQ testa i tog nekog testa prepoznavanja oblika, odnosa i tako dalje, ti daju preporuku šta da upišeš. Koja zanimanja su više za tebe, koja su manje za tebe. Ako si talentovan i ako si visoko inteligentan, reći ti da možda upišeš bilo šta. Što znači ti ništa nisu pomogli? Znači, meni su rekli, od medicine do šta hoćeš upiši, uopšte nije bitno. U tom trenutku sam bio i sportista, kao možeš sport da nastaviš, neće da bude problem nikakav. Znači, potpuno ono. Ali recimo, znam dosta ljudi koji nisu imali tu vrstu rezultata kroz školovanje, kojima je to zapravo jako puno značilo. Koji su dobili usmerenje i koji su na kraju realizovali svoju karijeru kroz to na jedan vrlo dobar način. Drugarica je završila ekonomska škola, ekonomski fakultet, završila u finansijama, živi jedan lep, smiren, sređen život, mogu da kažem, verovatno, ako objektivno gledano, je zadovoljnija životom nego što sam ja. Dobrim delom, vjerovatno, nema nivo očekivanja života koje imam ja, ali dobila je nešto što je potrebno, ne znam, druga drugarica, više te neke emotivne komponente i sve ostalo, medicinska sestra, razvijala svoju priču kroz to, danas radi privatno kao medicinska sestra, ona je srećna, svi su zadovoljni, znaš, prosto svako treba da odabere za sebe šta je put, ali treba da pokuša da ima što više informacija da može da donese kvalifikovan zaključak koji je dobar. Nikad nećeš imati sve informacije, nikad nećeš moći, i prosto stvari se menjaju. Čak i da imaš sve informacije, danas za 2 godine te informacije više nisu tačne. Ali u trenutku kada donosiš odluku, treba da probaš da doneseš najbolju moguću odluku na osnovu onoga što ti je dostupno. Ti to odlučuješ sa 18 godina sad, kojim ćeš putem da ideš, koja karijera, i ti sad ako upiš neki fakultet gde realno možeš da završiš pa da radiš nešto drugo, ti tu odluku ne moraš da doneseš sad sa 18. Ti si to upisao, imaš neku širinu, pa ću ja da radim kasnije šta ja hoću. Međutim, ti ako sa 18 godina, ono što smo pričali, upišeš neku usku specijalizaciju tipa medicina, ti kad to završiš, ti tad ne možeš da biraš ono, hoću ja sad nešto u preduzetništvu, hoću ono, ili su male šanse. Ti si, čini mi se, izabrao kasnije, to jest u nekoj kasnijoj fazi, nisi rekao sa 18 godina, ja hoću da se bavim ovim, ja ću sad idem tim putem, već si kasnije mrdao sa tog puta, prilagođavao se. Pa ja u suštini nikad nisam upisao fakultet, odnosno ja sam upisao sa 27, ali to je potpuno druga priča. Ja sam trebao da upišem fakultet nakon srednje škole, s tim da sam 4. godinu srednje škole završio vanredno, ja sam već tad radio. I imao sam želju da upišem web dizajn u tom trenutku. I dizajn generalno, to je ono što me zanimalo. Poslao sam upite na nekoliko mesta gde sam video sebe, nikad nisam dobio odgovor i nisam upisao fakultet. Nisam ga jednostavno upisao, to je bila u našoj kući, nije bila tragedija, ali u kompletnoj ostaloj familiji je to doživljeno kao tragedija, jer eto, ja sam bio đa generacije, ja sam čudo i eto, ja da ne upišem fakultet. Upao loše društvo. Pa nisam, zato što su svi znali da ja u principu nemam društvo u tom trenutku, i da se ne družim sa ljudima i da samo sedim za kompjuterom i nešto radim. Igram košarku, ok, ali kao mimo toga ništa. Ali
imao sam tu sreću da su moji roditelji, ništa im nije bilo jasno, ali su poštovali moju odluku. I pustili su. I onda su se desile super stvari kroz vreme. Ali nisam imao pritisak, nisam imao bilo kakvu vrstu teranja da nešto mora. Jer sam u principu i ja prilično otvoreno pričao sa njima o svemu tome, da ja ako upišem nešto što me ne zanima, da ako dođem u situaciju da, što se ljudima naravno nažalost dešavalo, da ako dođem u situaciju da imam neku veliku nepravdu na fakultetu, da ja nisam osoba koja će da se povuče u takvoj situaciji, ja ću tu da napravim incident, sigurno. Čeko me obori neko za nešto što znam bolje od njega, što mi se desilo u srednjoj školi, ja ću sigurno da napravim incident i to ne funkcioniše dobro sa sistemom u kome pokušavamo da radimo. I moji roditelji su prošli svoje priče na fakultetima koje su svaka na svoj način bile traumatične i skapirale su da je verovatno bolje da ne ulazimo u to na taj način. A onda se ukazala prilika negde pre 7-8 godina da upišem fakultet koji su pokrenuli moji poznanici i prijatelji, a koji je super fit sa onim što radi. Znači, inženjerski menadžment je suštinski smer koji objedinjuje tehnologiju i people skills, odnosno upravljanje tehnološkim kompanijama, procesima i svim ostalim. I meni je to bilo jako interesantno. I onda smo pričali jedan dan i imali smo te spontane razgovore u kojima u nekom trenutku ti prijatelj kaže, ajde, upiši to, ne komplikuj. Kao, piši, studiraj kad stigneš, koliko stigneš, i to je tako i išlo i dogurao sam na to do pred sam kraj, ostao mi je diplomski koji evo već neko vreme čeka da ga napišem. Ali je poenta u tome da mnogo tu nekih stvari koje sam dobio su najčešće bile potvrde praktičnih stvari koje sam već prošao, što nije loše kad ti se u životu desi, kad ono, proživiš nešto, onda pročitaš i kažeš pa izgleda trebalo ovako. A dobio sam i neku širinu dodatnu na nekim segmentima gde prosto zato što nisam prošao kompletnu teoriju, nego sam živeo te stvari, nisam ni znao da postoje još neke opcije, da postoje još neke varijable o kojima možeš da razmišljaš. Tako da, interesantno iskustvo. Definitivno lep smer za studirati na bilo kom fakultetu, sada ga ima na dosta fakulteta, čak mislim da i na nekim državnim koji malo prate šta je aktuelno ga ima. Preporuka za to ukoliko neko sebe vidi kao inženjera menadžera ili menadžera inženjera. Neko ko sebe vidi da razume tehnologiju, kapira da se neće tehnologijom baviti kao naučnik, ali razume jako dobro odnose među ljudima, uspeva da pomogne ljudima da međusobno komuniciraju i da zajedno rade bolje, može bude interesantno opredeljenje. Ali za sve te stvari ti suštinski ne moraš da završiš fakultet da bi se njima bavio. I to je ono što je u našim poslovima lepo. Ti ne moraš da završiš ništa da bi se bavio ovim stvarima. Verovatno neće da ti smeta i ja nisam a priori protiv toga da ljudi studiraju fakultete. Ja samo kažem, ako imaš 19 godina i nemaš jasnu ideju šta hoćeš da radiš sa životom i možda ni nemaš neku potrebu sad kao naš egzistencijalno da se cimaš, onda upiši fakultet jer nemaš šta pametnije da uradiš. Ako imaš nešto pametnije da uradiš, ako imaš nešto što te vuče, što hoćeš da probaš, brate, probaj. Mislim, kao neće fakultet nigde da pobegne, možda možeš i da studiraš i da radiš, to zavisi prosto i koji je fakultet i kakve su tvoje navike i sve ostalo. Ali kao, ako nađeš to nešto što te vuče, slušaj to jer nećeš sebi nikad oprostiti ako nisi poslušao. A fakultet ili bilo koja druga vrsta usavršavanja mogu da dođu spontano bilo kad. Mislim, učimo ceo život. Obrazovanje nije nešto što se završava. To je odličan savjet. Nisam čuo do sada da neko baš to kaže za fakultet. Imate ljudi opciju, ako ne znate šta da radite, upišite, pa vidite ono. I sad hoćete pitam,
Kad si ti za sebe rekao, e, ja sam sada preduzetnik, u kom trenutku, možda da se setiš toga, u kom biznisu si to rekao, čime se ja sad bavim, ja sam preduzetnik? Ili sad kad sagledaš ono, u kom trenutku si ti postao preduzetnik? Pa mislim, način funkcionisanja je suštinski od početka bio takav, od negde 16. godine. Šta si radio sa 16? Malo pre si rekao da... Sa 16 sam pokrenuo Burek. I to je, da kažemo, bila prva stvar krupnija koju sam radio. Radio sam neke posliće tada, uglavnom, ono, bukvalno, manuelno unošenje tabela, popunjavanje nekih gluposti, prevođenje, pisanje nekih vesti. Imao sam prijatelje koji su radili razne vrste web biznisa i trebao im je klinac koji može par sati dnevno da radi nešto tako, a meni je trebao novac zbog teške situacije kući i prosto ono, imao sam tu neku postavku stvari koja je činila sve održivim. Naravno, nisam želeo da ceo život sedim i kucam vesti i ubacujem u Excel gluposti. Ali ono, mali inženjer u meni je vrlo brzo skapirao kako to možda radi dosta brže nego što rade drugi, pa sam bio i učinkovitiji i pravio više novca i onda sam lagano učio neke stvari koje su, da kažemo, sledeći nivo. Kao to je neka najbazičnija usluga koju može dresirano kuče da radi. E, ovo već sledeće što sam negde krenuo da radim nije mogo baš svako, pa je sve to bilo kompleksnije vremenom. Ali prvi moj projekat je bio Burek, koji se desio 2002. godine i desio se kao posljedica te neke moje potrebe iskustvo koje sam pokupio učestvujući na drugim internet zajednicama i forumima, koje su primarno bile tehnološke, pretočim u nešto što neće biti primarno tehnološko, odnosno ajde da napravimo na internetu mesto gde možemo da pričamo i o sportu i o televiziji i o filmovima i o koncertima i o svemu što nas zanima, a ne da budemo vezani isključivo za tehnologiju, jer za tehnologiju si već imao gde da pričaš, upoznaješ ljudi i družiš se sa njima, a za ovo zapravo nije bilo prostora. Bilo je u Hrvatskoj već bilo par nekih takvih priča, u većini drugih zemalja, da kažemo, je postojalo neko tržište toga, kod nas nije. Ja sam rekao, ok, ajde ja da napravim nešto tako. I otkud Burek? Zašto Burek? Pa, zato što sam razmišljao, mislim, prvo da se razumijemo, sam 16 godina. A drugo, ideja mi je bila da probam da to napravim da bude dovoljno opšte, da ne bude pretenciozno, da sad kao bude previše ozbiljno i to, i da bude inkluzivno za sve ljude koji imaju dobru volju i žele da se druže. E, ispostavilo se da bilo je situacije u kojima su neke full napucane devojke jako negativno reagovali kad čuju, ali mislim, koga briga. Očigledno imate forum ANRS. To. Ima, mislim, prosto ono, niste ciljna grupa. Ali kao zašto Burek? Zato što je Burek jedina stvar koja povezuje kompletan prostor bivše Juge, bez obzira na uzrast, nacionalnost, veroispovest, materijalno stanje, znači klub za koji navijamo, političko opredeljenje, uopšte nije bitno. Svi smo negde vezani uz to. I to je kliknulo tako i onda sam ja odlučio da krenem sa tim. Ispostavilo se da to i nije bila tako loša odluka. Kad sam imao 16 godina, bio sam mnogo kreativniji nego što sam sad. Od starta je to bilo postavljeno, iako ja nisam znao šta znači praviti biznis, i taj biznis deo priče sam krenuo da razvijem 7 godina kasnije, bilo je postavljeno kao izgradnja nekakve zajednice koja je vrlo, vrlo intenzivna, zahtevna. Znači, mi smo u jednom trenutku imali 120 volontera koji su uređivali sadržaj, koji su svi bili posvećeniji od 90% ljudi koji negde rade za platu. Zašto? Zato što sam pre svega ja, a onda i nekoliko ključnih ljudi pored mene tu, smo bili najposvećeniji i trudili se da napravimo zaista mesto gde će svima koji su dobronamerni i pristojni biti prijatno. Da nećemo
praviti nešto što nama odgovara, gde se isključivo dešavaju stvari koje nama prijaju, priča se na teme koje samo mi volimo i na način koji samo mi volimo. Ne, ja ću istolerisati sve to što se meni ne dopada dokle god smo mi civilizovani i pristojni. I to je dobro funkcionisalo i to je zato i poraslo toliko koliko je poraslo, a poraslo je da bude u 10-5 najposećenijih sajtova u Srbiji, da ima nekoliko miliona korisnika i tako dalje. I kada je krenuo tu da se vrti kinta? 7 godina kasnije, šta je to bilo? Pa... Izvim što ti prekija, ali je to ono dinar od svakog korisnika? Pa je... to je ta priča sa rodbinom, kao super je to, ali ako bi ti dinar od svakog korisnika, onda bi to bilo super. Mi smo krenuli to da radimo u trenutku kad tržište digitalnog oglašavanja nije postojalo uopšte, ni u kakvom obliku. I 2007. godine, 6. 7. godine, ono počelo da se formira po prvi put na jedan malo ozbiljniji način. Ključna osoba za to je Rade Tričković i HTT Pool. Formiranje HTT Poola i dolazak Radeta na tu poziciju da svojom energijom, pre svega, i znanjem to podigne na jedan viši nivo. I on je, kažemo, ključna osoba. Nakon toga je bilo i drugih ljudi i drugih firmi koje su učestvovale u tom periodu, da od 2007. do 2010. to vrlo ozbiljno poraste. I došli smo do toga da postoji prihodna strana od oglašavanja koja nije beznačajna. Takođe, mi smo imali, da kažemo, merchandise koji je išao dosta, dosta lepo. Nije sad to bilo, ne znam, kakva količina novca, ali prosto lepo je kad vidiš ljudi u gradu koji nose tvoje majice i ostale stvari koje smo pravili. I to je, da kažemo, bila u tom trenutku postavka što se tiče monetizacije. Ali ključna stvar vezana za Burek nije uopšte bila vezana za direktan prihod koji sam ja ostvarivao zahvaljujući njemu, nego za stvari koje su se dešavale kao posledica toga. Prvo, i dan danas, najbolji prijatelji koje imam, sve sam ih maltene upoznao u tom periodu. Mnogo divnih ljudskih priča se desilo zahvaljujući Bureku, mnogo veza, brakova i takvih stvari, prijateljstava, partnerstava, firmi. Ali ono što je meni, recimo, mnogo značilo je što smo tada, ja sa nekolicinom prijatelja, svako imao svoj projekat i mi smo jedni drugima pomagali u onim segmentima u kojima smo bili dobri. Ja sam svima radio dizajn, jedan je svima radio development, jedan je svima radio, da kažemo, to nešto što je vezano oko hostinga i administracije servera, i to je bila postavka kako smo mi bili interno organizovani. Ja sam najdalje dogurao taj svoj projekat, definitivno, ali je on, upravo zato što je bio toliko veliki i zahtevan, u principu sve nas odškolovao. Mi smo toliko toga naučili tu, ne samo, da kažemo, tehnološkog znanja, koje je najlakše bilo unovčiti, definitivno, nego i toga kako se vode ljudi, kako se peglaju, kako se vode neprijatni razgovori. Mislim, kao jedna od najvažnijih stvari koje treba naučiš u životu je kako vodiš neprijatne razgovore. I prijatne razgovore može voditi svako. To nije problem. Ti nemaš neki savjet za te neprijatne? Pa, ja generalno jedan savjet imam za ljude da kad osjećaju da im nešto ne prije, da ne žele to da rade, da probaju to da rade. Zato što je to najsigurniji način da napraviš iskorak u odnosu na to gde si sad. Znači, u mnogo situacija je meni bilo jako neprijatno sve ono što je trebalo da radim. Gotovo uvek kada sam skupio hrabrost, napravio iskorak, se ispostavilo kao dobra odluka. Mislim, kao ja i snimanje podcasta, ja i gostovanje kod ljudi, ja i javni nastup. Prvi put kad sam izašao da pričam, tresao sam se, ja mislim da se videlo iz zadnjeg reda. Ali izađeš i kreneš i 10. put bude dosta bolje nego prvi. A i prvi put kada kreneš bude ti lakše. E sad, šta je meni pomoglo u mnogim od tih situacija? Što sam ja znao šta pričam. Ja,
ja sam, kad sam izašao prvi put da predajem, pričao sam svoju priču o tome što sam razvio prethodnih godina. Ja sam znao dubinski sve to. Dovoljno sam pismen, elokventan, umem ja to da formulišem, malo mi je teže, treba mi vremena, razumeće ljudi dok se ja malo ono kao uhodam, sve je okej. Ali ja imam supstancu, nisam izašao i nisam nesiguran zato što sam nesiguran u znanje. Nesiguran sam samo u svoj nastup. Pa dobro, mislim, ne očekuje niko od mene da budem Zdravko Čolić. Ili Srđan Ercek. Prosto to su neke stvari koje dolaze vremenom. I sve te stvari koje su jako teške i naporne, sve funkcionišu na isti način na koji funkcioniše teretana. Prvi trening je užasan. Stoti trening, ne da nije užasan, nego ti si drugi čovek, osjećaš se bolje, osjećaš da imaš više snage kad uradiš trening na kome crkneš, to je neverovatno. E tako isto i sa svim ovim ostalim stvarima. Kao kad iskoračiš izvan... Znaš, kao prvi put kad uradiš neprijatan razgovor i shvatiš kakve sve pozitivne stvari izlaze iz toga, nećeš imati toliku dilemu nadalje. Mislim, i da, neće nikada ti bude lako. I ono, najteži razgovor je kad treba nekog da otpustiš. Mislim da nikad mi neće biti lako da obavim taj razgovor. Ali probaš da racionalizuješ stvar. Šta se desi ako ja to ne uradim? Ako ja ostavim tu osobu ili više njih, za koje nemam upotrebnu vrednost, dakle one će biti nezadovoljne na tom poslu sigurno, a zato što smo ih ostavili, ugrozit ću ostatak firme i ljude koji su mi zaista potrebni, do kojih mi je takođe stalo. Ja sad zbog toga što mi je neprijatno da ovo uradim, neću rešiti problem koji može da uruši sve što sam gradio. Pa skupit ću hrabrosti, pa ću reći šta treba. I postavit ću se maksimalno fair i napravit ću varijantu koja će da bude fair za svakoga, ne zato što nekakva društvena konvencija to zahteva, nego zato što ja smatram da treba da bude maksimalno fair i dobar prema ljudima sa kojima sarađujem, ali ću uraditi to što je potrebno i doneti tu odluku i istrajati u tome zato što postoji viši cilj koji je prosto važniji. To je znači savjet ono, za ljude da ulaze u te maksimalno neprijatne situacije. Imaš možda neki savjet kako do tog prvog, ono, ta prva konferencija na kojoj si pričao, se ti prijavio ili kako izgleda taj proces, ono, ja treba se prijavim. Sad znam da će biti teško, možda i nije toliko teško da se prijaviš koliko je teško kada dođe taj trenutak da ti izađeš tamo na binu i kreneš da pričaš. Ili imaš taj neki savjet? Ono? Pa nemam savjet zato što ja se nikad nisam prijavio nigdje da pričam. Mene su uvijek zvali. I zvali su me zato što sam imao rezultate. Ali opet prihvatio si ono. Prvi poziv je došao. Da, došao je poziv od kolega i prijatelja. Danas smo najbolji prijatelji i saradnici nekih 15 godina kasnije. Prihvatio sam zato što sam smatrao da prvo da je to sjajna ekipa ljudi, da će moje kolege sa kojima ću pričati taj dan, koji su mi takođe prijatelji duži niz decenije u ovom trenutku, da su oni sjajni ljudi, da ja želim sa njima da delim tu scenu i da je priča koju imam da ispričam važna. Ja sam izabrao da se nikada ne guram nigde. I 90% ljudi danas ne zna šta ja radim. Znači, ok, oni su videli neke projekte koje ja radim. Svi znaju da ja radim pojačalo. Ljudi, ja ne živim od pojačala. Mislim, kao, ono... Doći ćemo i do toga, ali da... Prosto tako je takva je postavka stvari, ne znam. Ali ti si pisao, pa, brate, niko ne živi od pisanja kolumni u Srbiji, kako da vam kažem. Ali moj izbor je bio taj. Ne mora da znači da je pravi, imaš push i pull. Moj je uvijek bio da ljudi mene zovu zato što im trebam, jer to daje mnogo drugačiju pregovaračku poziciju nego kada ja moram da idem i da nudim. Ako je situacija takva da to posao zahteva, i te kako ću da idem i da nudim, ali ću probati da stvari postavim od starta tako da ljudi mene jure i da ja budem taj koji sam nekome potreban, zato što prosto mislim da je takav odnos bolji i fair. I ono što mislim da je jako važno i što je privilegija koju mi je doneo posao i način na koji sam radio prethodnih 20 godina, da ja suštinski
jako biram s kim radim i da mogu da biram i da nemam tu vrstu pritiska da moram sve da prihvatim po svaku cenu. Ne. Biram šta radim i biram sa kim radim i zato mislim da sam mnogo zadovoljniji životom nego što bi bio u nekom drugom setu. Od kad to radiš? Od samog starta si krenuo da biraš ili je trebalo doći do tog trenutka da ti možeš da biraš te stvari? Ne, trebalo je doći do tog trenutka, ali znaš, to je ona priča koju često imamo. Ajde uradi ovo, dobro je za CV. E, moj CV je takav da ne moram da uradim više nikad ništa. Znači ima za dva života u njemu. Znači ja više to ne moram da radim. Morao sam to da radim prvih 5, 6, 7, 8 godina, ali u nekom trenutku prosto shvatiš da ne, da si sad, ne znam, prešao igricu i da si ne znam kakav car. Samo jednostavno to jako dobro znaš. I kad si svestan toga, to je dosta, dosta lep osjećaj i dosta dobra polazna osnova za sve ostalo dalje. Ne znači da treba da se uljuljkaš i da budeš u fazonu, meni niko ništa ne može, ja sam nedodirljiv, ja, ne, apsolutno nemam taj moment. Ali imam taj moment da mogu da kažem, što je opet verovatno malo ono kao inženjerski moment, ja ovo znam da radi. Šta je to ovo? Rekao si malo pre generalista i se kažeš ono, ja to znam da radim. Pa kada mi dođeš sa nekim konkretnim projektom i kažeš mi šta je i sad to kao kreće da kuva unutra, ja znam da ja to mogu da iznesem. Da li je u pitanju tehnološka stvar, da li je u pitanju razvoj nečega, da li je u pitanju content stvar, što jeste nešto što najviše volim da radim, da li je u pitanju produkcijska stvar, da li je u pitanju marketarska stvar sa nekim vrlo konkretnim ciljevima koje treba ostvariti, ali ja znam da ja to mogu da uradim. A zašto ja to znam da mogu da uradim? Znači sam uradio to već 10 puta do sad. I nije to, to je utemeljeno na istoriji, nije utemeljeno na unutrašnjem osjećaju ono, lažne sigurnosti. Ne. Ja imam track record koji to može da potvrdi. Kao što kad dođeš kod sprintera koji trči već 5 godina ispod 10 sekundi i pitaš ga je li možda trčiš ispod 10 sekundi, on kaže mogu. Ne, ono, da, može da se desi da se saplete na startu, ali mislim, nije pitanje da li on to može da uradi. Jednostavno, može, dokazao je da može mnogo puta, tako isto i ja. Za neke stvari koje su bitne, mogu. Ima mnogo situacija u kojima, kad dođeš, recimo, to su recimo, da kažem, situacije koje se dešavaju kroz consulting sa ljudima. Gde pričamo i sad pozove me poznanik, prijatelj ili preko prijatelja neko i kao, jel bismo mogli da pričamo o mom biznisu, da nam ti budeš konsultant, imamo neke teme koje želimo da prođemo i to sve, dođemo na prvi sastanak, ja im kažem otprilike kako to izgleda, ne postoji neka sad jasna struktura, ali suština je prvih nekoliko sastanaka, ja ću mnogo da pitam i vi ćete mnogo da pričate i neću ništa pametno da vam kažem. Aha, ali mi smo tebe uzeli da ti nama kažeš, ali ja vama ne mogu da kažem dok ne razumem šta vi radite. Ja tek kada razumem šta vi radite, mogu možda da vam kažem gde vidim da postoji prostor za neko unapređenje, gde mislim da prosto neke stvari možda ne funkcionišu na idealan način i tako dalje. Onda se dešavalo da se ljudi razočaraju. Znaš kao, ne, ja sam očekivao da ja dođem kod tebe, kažem dve rečenice i ti mi daš sad neko ono silver bullet koji će da reši sve. Kao, ne, brate, život ne funkcioniše tako. Da je to toliko jednostavno, ti bi se sam toga setio. Mislim, desi se nekad i to, ali uglavnom to nije slučaj. Uglavnom, ako postoji neki problem, a kvalitetni ljudi su uključeni u proces, to nije površinski problem koji se vidi, samo ga niko ne vidi. Ne, to je dubinski problem. Skoro sam imao situaciju gde je momak došao isto preko nekih prijatelja, seli smo, pričali, on ima zanimljiv biznis koji je partnerstvo, ali on je nezadovoljan kako se to razvija i priča ima potencijala, ali ne razvija se to onom dinamikom koje bi trebalo. Pričamo, ja postavljam pitanja i ja mu kažem, nakon jedne i po sesije, ti nemaš partnerstvo. Nemaš. Pa ne, ali nemaš partnerstvo. Znači, kao tvoj
partner se ni u jednom trenutku ne ponaša kao partner u tom poslu. Ti si taj jedini koji vuče. Ako je to vaš dogovor, to je okej, ali to nije dogovor. On radi sve ono što mora da radi, jer to bi radio i zaposleni, to nije partnerska stvar, ne postoji zajednički drive, ne postoje zajednički ciljevi, to neće opstati. Neće opstati kao partnerstvo, ti ćeš samo sve više i više da budeš nezadovoljan. I ispostavi se da to jeste tako. Šta je uradio, jer poslušao savjet ili? Pa koliko sam ja razumeo, čuli smo se relativno skoro, napravio je reorganizaciju u kojoj je bivši partner, sada jedan od glavnih saradnika, ali nema tu vrstu odgovornosti i nema te vrste očekivanja. I stvari funkcionišu mnogo bolje i zdravije i ovaj sada ima slobodu da to razvija punim plućima da, na način na koji misli da treba. I možda će da failuje, ali će da bude sam kriv za to. A i ako uspe, isto tako će biti sam zaslužan za to. A ovako, kad imaš partnerstvo u kome ne postoji partnerstvo, to je veliki problem. Ali ljudi idealizuju. I... A equity, ono imamo sad ti ja 50-50, ti si taj bivši partner koji ne radi. Pa dobro, šta kako se dogovoriš? Znaš, otkupiš, napraviš neku vrstu dogovora, napraviš neku dugoročnu priču. Većina tih postavki nisu takve da sad je to nešto mnogo komplikovano, tu ima nekih zajedničkih ulaganja, intelektualne svojine, nema toga. Najčešće nema ničega od toga. Najčešće je to varijanta ajde ja tebe da isplatim ili ajde da se dogovorimo da te ja u narednih par godina isplaćujem po nekoj dinamici, a da ti ostaneš tu da budeš kao ispomoć ili nešto slično ili da uradimo transfer ili nešto tog tipa. Ali je fora što, opet, zašto oni nisu nikad došli do toga? Zato što niko nije hteo da vodi neprijatne razgovore. Ti vidiš da nešto nije okej, ali nećeš da pitaš. E, ja ću da pitam. Ja ću da pitam, zato što ako ne pitam, to će da preraste u još veći problem. Može i meni da se desi da previdim. Posebno sa ljudima koji se trude da to sakriju. Ali ako dovoljno dugo i dovoljno posvećeno pričamo o tome, verovatno ću da primetim i onda ću da pitam tu neprijatnu stvar. I bit će mi teško i stajaće mi knedla ovde veličine dinje, ali ću i dalje da pitam. Zato što sam svestan toga šta se desi ako ne pitam. Da taj problem postane mnogo, mnogo, mnogo veći. To ti je, mislim, ja često imam te vrlo brutalne poređenja. Ali to je ono, kad imaš gangrenu na nozi, ne možeš da je šminkaš i da se praviš da ne postoji. To se rešava tako što se odseče. I onda ostaneš da postojiš, a ako ne odsečeš, umreš. Sad, znaš, šta ti se više sviđa od ta dva? Jeste prilično strašno da nemaš nogu, ali ako umreš, onda nije bitno da li si umro sa nogom ili bez nje. Tako nekad i u ovakvim situacijama. Nekad nije. Nekad je to bazična stvar koja prosto mora da se reši. Ali je izazovno i teško. I mi smo nacija koja je komunikaciono hendikepirana u svakom smislu. Hajde da radimo na tome. Jedan po jedan da probamo da radimo na tome i verujem da će svima da bude bolje. I sad pričamo sat i po, a ne znamo čime se baviš. Pa zato što ne možda da se objasni čime se ja bavim. Ja se bavim sa mnogo različitih stvari, jer me previše različitih stvari interesuje. Ali u principu se nalazim između tehnologije, preduzetništva i marketinga već 20 godina. I sa jedne strane imam te male biznise koje pokrećem, koji su mi interesantni, koji su mi interesantni kao investicija, koji su mi interesantni kao poligon za učenje, zato što želim da razumem kako funkcioniše određena specifična industrija. Zato su i neki od njih offline, jer kao super je sve to. Naprimjer, online. Burgos. Naprimjer, Burgos. Želiš da vidiš koji su izazovi kad imaš tu vrstu biznisa, jer sigurno da izazovi postoje, ali ih ja ne razumem. Imam dosta prijatelja kojima sam godinama pomagao i dan danas pomažem da marketiramo njihove restorane i tu ima super rezultate, svi su prezadovoljni. Ali ja ne znam zašto to radi. Mislim, znam zašto radi na bazičnom nivou, videlo je dovoljno ljudi, poruka je adekvatna, vizual je dobar i kao to radi. Ali hoću jasnije da razumem
mehanizam po kome stvari funkcionišu. I onda pokreneš nešto tako. Druga stvar, zašto sam ja pokretao te biznise, zato što sam nailazio na ljude čija energija je upravo takva da ti želiš da ih podržiš, imaju to nešto što žele da pokrenu, nemaju mogućnosti, ti kažeš ok, ja ću da ti dam mogućnosti, meni treba tvoj drive jer ja nemam drive za tako nešto, imam neki drugi, ok, ali nemam taj, evo ti, ja ću da ti ono, omogućim da to pokreneš, da postavimo sve, imaćeš podršku moju sa strane onoga što ja radim i svih saradnika i prijatelja u onome što oni rade, ali to je tvoja priča koju ti razvijaš, jer je to nešto što je tvoja strast. I tako smo pokrenuli manje više, da kažemo, sve ove paralelne biznise koje radimo. A osnovni biznis, ono što je nešto od čega ja živim već 20 godina, je sa jedne strane digitalna produkcija, foto, video, pisani content, audio content. I što nisam znao. U raznim oblicima. Da, mislim, relativno blizu imamo dosta ozbiljno setapovani studio i fantastičnu ekipu ljudi sa kojima radim godinama. Druga stvar je opet produkcija, ali u smislu developmenta za mobile, za web. To je nešto što radim 10 godina, development i design. I marketing koji nekako povezuje sve te stvari. Ako mi pitaš šta najviše volim da radim, najviše volim da nađem nešto što me interesuje i dobijem slobodu da ga razvijem kako mislim da treba. Onda nastane projekat kao što je moja firma. Kad nađeš nekog ko živi to, pitaš ga kako misliš da to treba da se radi, on ti kaže, ti mu kažeš dobro, može tako, imaš budžet za to i pustiš ga i desi se čudo. To je bio konkretno slučaj sa Telenorom, je li tako? Tako je. To je bio konkretno slučaj sa Telenorom i to je bio konkretno slučaj sa par ljudi u Telenoru koji su imali veliko poverenje. Znači, to nije... E pa to mi nije jasno kako korporacija i sloboda... Pa u principu, znaš kako, Telenor nije karakteristična korporacija, odnosno ne znam kako je sad. Sad je drugačije nego što je bilo, ali tada si ti imao veliku autonomiju timova u okviru Telenora. Mislim, na sličan način je organizovan Apple, ne poredim te dve stvari, ali dobre prakse su slične na obe stvari. I to što si imao autonomiju u okviru timova je značilo da može ti se desiti da imaš fantastičan tim ljudi sa kojima radiš, a može ti se desiti da radiš sa kretenima. Jer to najčešće zavisi od osobe koja vodi celu priču. Ja sam imao sreće da dosta radim sa fantastičnim timom u Telenoru, ljudi koji su mi dan danas prijatelji, koji su svi u svojim karijerama napredovali ozbiljno i izgradili sebi vrlo ozbiljno ime. Zbog toga poverenje. I opet to poverenje nije došlo kao eto ti si simpatičan, pa eto mi ti verujemo. Ne, mi smo radili pre toga godinama i prosto u jednom trenutku smo skapirali da možemo te stvari da dodatno zakomplikujemo time što ćemo raditi veće, krupnije, kompleksnije projekte, jer ja nisam failovao na drugim projektima koje smo radili, koji su bili jednostavniji. Pričali smo dosta otvoreno o svemu, postojalo je veliko razumevanje, međusobno i poverenje i samim tim je taj projekat krenuo jako dobro. Kad projekat krene jako dobro, bez obzira na to što je to korporacija, kad projekat krene jako dobro, niko neće da pravi bilo šta što će taj projekat što će napravi problem. Odnosno, mnogi hoće da se naslune sad na taj projekat i jel bi mogli naše klijenta da poguramo i to sve, ali ako im daš argumente zašto to može ili ne može, neće preterano da insistiraju na tome zato što ne žele da uruše nešto što ide dobro. Jer, kao što i sam znaš, nije baš karakteristično za korporacije da imaju uspešne projekte tog tipa. Da imaju projekte koji funkcionišu na taj način i sa tom količinom pa duše na kraju dana. Ja bih stvarno rekao da je tu bilo mnogo duše. Oni su kod tebe došli sa idejom ajde da pravimo nešto ili si ti to obličio i napravio ono koncept moje firme? Oni su mene pozvali, konkretno moj prijatelj Vlada Tošić je pozvao i rekao, vidi, mi
već dugo ne radimo ništa za naše small business korisnike. Ponuda za business korisnike je takva da mi prosto ne možemo svakog meseca da izbacujemo neke nove usluge, nešto, da to bude interesantno i dinamično. Kao što za fizička lica možeš stalno da praviš nešto. Njima ne znači toliko, ni novi uređaj. Jednostavno, mnogo je dosadnije. A nama je to najvažnija publika. Mi bismo hteli da pravimo nešto i razmišljamo šta da radimo. Imamo neki budžet koji nije veliki, zaista nije bio veliki u tom trenutku, i to je budžet koji je za neku minimalnu oglasnu kampanju. Kad kažem oglasnu, i izvan digitala. Dakle, za nas digitalce to nisu mali novci. Ali šire posmatrano iz ugla Telenora, to je smešan budžet. Šta mi da uradimo da damo neku vrednost tim ljudima i da im kažemo hvala što su bili naši najbolji korisnici poslednjih 10 godina. I ja sam rekao, dobro, dajte mi 3 dana. I posle 3 dana sam donao 1A4 papir i rekao ovo. Oni su pročitali, rekli, može. I to je to. Mislim, taj projekat je postojao u Fioci 4 godine. Menjao se, evoluirao, napredovo, ali inicijalna verzija tog dokumenta je napravljena 2009. godine. Domen moja firma RS je bio u vlasništvu, da kažemo, mojih prijatelja i koje sam i pomenuo, sa kojima imam i firmu u Nišu koja se bavi web developmentom, bio u našem vlasništvu. Onda je, kad je svoje pakete Telenor brendirao, moja firma kupio od nas taj domen, odnosno konkretno od Vite. I onda 3 godine kasnije smo mi došli do toga da taj domen koristimo za ono što je taj projekat. Na kraju šta je bilo sa mojom firmom? Na kraju je projekat pauziran 2018. godine, kada je došlo do velikog restrukturiranja Telenora. Zašto je pauziran, ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje i zaista ne znam. Mi smo imali nakon toga neke pokušaje da taj projekat otkupimo, preuzmemo, oživimo, na neki drugi način reaktiviramo, međutim to se prosto nije desilo. Projekat je bio pauziran, u smislu nije bilo novog sadržaja, ažuriranja i sličnih stvari, ali je bio live. A onda se, nažalost, u martu desila ogromna havarija u data centru u Strasburu, u kojoj je izgorelo 1,5 data centar francuskog provajdera OVH i izgoreo između ostalog i server na kome se nalazila moja firma. Mi smo imali sa njima ugovor o premium backupu i to je trebalo da, čak je bilo i prilično skupa, da kažem, stavka, to je trebalo da garantuje za slučaj bilo kakvog problema da mi možemo da dobijemo taj backup, međutim, evo, već 2,5 meseca se dopisujemo sa njima i nikako da dobijemo backup toga, što verovatno znači da je i to uništeno u celom procesu. Možda i nije, ali ti ljudi su u potpunom haosu već 2,5 meseca, jer je tog dana kada je došlo do havarije, ako se dobro sećam, 8 miliona sajtova bilo down. I veliko je pitanje šta su oni uspeli da izvuku od podataka. Znaš, mi se vodimo time, kako ono obično biva, što ih više cimaš, što su veće šanse da ćeš da dobiješ neku povratnu informaciju, jer kao to radi po principu, ko diže najveću frku, njime se baviš. Ja sam došao do toga da imam privatnu prepisku sa čovekom koji je CEO te firme. Jednostavno u nekom trenutku i on prestao da odgovara i mi sad čekamo da njihov support reši taj tiket, ali ništa se ne dešava i za sad nemamo neko rešenje koje će vratiti u funkciju taj sajt. Ja imam sačuvan dobar deo tekstova i deo toga može da se izvuče, ali smo sve nekako čekali da se to desi. Vrlo je čudno da prosto ono, uvek imamo neka dodatna backup rešenja, neke stvari. Jednostavno ovog puta se ispostavilo da to nije radilo. Imali smo dva backupa, nijedan od njih nije
nije profunkcionisao kad je trebalo i... Njihovom krivicom, iako ste vi to plaćali, njihovom imali krivicom, ugovor. Njihovom krivicom, ali mislim, znaš, to je prosto katastrofalna situacija u kojoj, šta ja mogu da uradim? Mogu da ih tužim i šta će da se desi? Biću jedan od ko zna koliko hiljada njih koji će tužiti. Meni ne treba da ih tužim, ne treba mi da dobijem odštetu, ne mogu da dobijem odštetu, ta firma će bankrotirati, neće biti odštete, meni treba da dobijem svoj sadržaj nazad. A to se očigledno neće desiti. Viš kakav scenario može da bude kod ozbiljnih svetskih firmi i sada dolazimo, cijela ta karijera upakovana u Pojačalo. U kom trenutku dolazi Pojačalo, sa kojim ciljem Pojačalo podcast? Pojačalo je trebalo da bude deo moje firme. Znači, Pojačalo je trebalo da bude podcast u okviru moje firme, jer sam ja tada hteo da razvijem podcast sadržaj. Desilo se da to ne bude slučaj. Zato što je projekat pauziran. Ja sam onda bio nesiguran šta da radim po tom pitanju, da li da samostalno krećem, bilo je, a dobro, oživeće projekat posle par meseci, to je samo tranzicijona stvar. I onda sam u nekom trenutku prilično, da kažem, shvatio da to neće da se desi, barem neće da se desi brzo, da projekat nastavi. A ja sam imao potrebu da te razgovore i dalje vodim, a i da ih snimam, kao što je negdje i tvoja motivacija bila da prosto razgovore koje inače vodiš, sada vodiš ovako da bi još neko mogao da ih čuje. E, ja sam imao istu motivaciju i rekao sam sebi, ok, ajde ja da krenem to da radim, pa da vidimo šta je kako. Desilo se da u isto vreme, otprilike kad je ta odluka i doneta, jer ja sam opremu već kupio, oprema je bila već godinu dana u studiju, samo nije korišćena. Desilo se da se jave ljudi iz USAID-a na projektu saradnja i da kažu, mi mislimo da si ti super osoba da pričamo sa tobom na neke teme. Ja sam rekao da ako su im ideje te kakve sam čuo da jesu, da verovatno ja sam dobra osoba, sjeli smo, pričali smo, ja sam im rekao, vidite, meni je ovo neki plan za naredni period, jel bi vidite sebe u tome, vidimo, ok, ajde radimo zajedno. I onda smo godinu dana to radili zajedno. To je podrazumevalo da mi s jedne strane imamo neko finansiranje tu da ta priča može da bude ozbiljnija, sa druge strane je podrazumevalo da pored samog podcasta imamo dodatne stvari koje smo radili, to su bila druženja koja su bila fantastična, to su bili neki animirani explainer videi koji su bili jako interesantni, i gomila nekog propratnog sadržaja koji je tu nastajao i koji je bio produciran. Taj projekat se završio i ja sam ozbiljno uzdrman finansijski, nevezano samo za to, nego prosto to je bio početak prošle godine, kad se već najavljivalo da će biti ekonomska kriza, nije još COVID bio tema, ali bila je ekonomska kriza i mi smo nekoliko projekata koje smo radili pauzirani su. Onda se desilo da je i ovaj sa USAID-om pauziran i to je bio onako ozbiljan udarac, ali sam ja rekao, ok, mislim da je to što radim previše važno, da bih ja to pauzirao i meni makar lično je previše važno, tako da ako ništa drugo, ono zbog sebe ću nastaviti da ga radim i zbog toga ga i dan danas radim. Imali smo taj period kad sam definitivno prelomio da će to da opstane, koji se desio sa pandemijom i činjenicom da sam bio zaglavljen u Americi i da sam se tamo snimao, reakcije na to koje sam dobio, mailovi koje sam dobio od ljudi su mi rekli da prosto to treba da opstane. Imam tu, kažem, sreću da nemam nerealna očekivanja. Znaš, ja stvarno ne mislim da razgovori koje ja vodim mogu da dođu do nekog broja ljudi koji se meri desetinama hiljada. Ja mislim da je naša publika red veličine ukupno 10.000 ljudi, naša prosečna slušanost je 5, 5.5, meni je to sasvim ok. Ja nemam problem sa tim. Tako da to je neka postavka stvari i ne postoje nekakvi grandiozni planovi da se to sad kao razvija u nekom smeru, već je samo ideja da ima kontinuitet i da ljudima bude neka vrsta
profesionalne podrške u vidu terapije koju mogu da slušaju svake nedelje, jer kao što sam to formulisao, a formulisao sam to spontano na sceni na jednom od prvih druženja, mislim baš na prvom druženju, kad su me pitali a zašto si ti to uopšte pokrenuo, nije poenta u tome da ako ste preduzetnik, da ćemo mi sad da vam pomognemo i da vas izlečimo i da vi ste očigledno malo luđi, odnosno ne spadate u ono što je konvencionalno, uobičajeno i normalno. Dakle, oko toga teško da možemo da vam pomognemo. Vi ste već pokupili virus i to je to. Ali ono što možemo da uradimo je da možemo da učinimo da skapirate da niste sami. I da ljudi prolaze slične i gore stvari i da uspevaju da opstanu i da nalaze rešenja i da guraju dalje i da vrlo često, kako ono kažu, da je noć najtamnija pred svitanje, da prosto kada vidiš da je neko pre tebe nešto prošao, neće ti biti lakše, ali ćeš znati da je moguće. E, to mi radim. A sa druge strane, ono što pokušavam da uradim kroz pojačalo je da stvorim neku kulturu konzumiranja kvalitetnog sadržaja. Nekad je na BK postojala emisija koja se zvala Hrana za glavu. Bavila se kulturnim sadržajem. Evo, nije kulturni sadržaj, ali zaista mislim da jeste Hrana za glavu. I ono što pokušavam da uradim, a čini mi se i da mi uspeva, je da formiram neku grupu ljudi koja će to slušati i koja će slušati svaku epizodu. Bez obzira na to da li im je tema bliska, interesantna ili ne. Istu stvar pokušava da uradi i Galeb, kad smo pričali. A to radiš ličnim autoritetom. Ljudi slušaju zato što veruju tebi da to treba da slušaju. E, ajde da se dogovorimo. A ne zato što su upali ono, svidio mi se gost pa su nekako upali. To je možda masovniji deo priče, ali recimo neki ima 1500-2000 ljudi koji će slušati zato što veruju da treba to da sva slušaju. Zašto to kažem? Zato što mnogo često se dešava da ti neke neverovatne stvari shvatiš i nađeš na najčudnijim mogućim mestima. Da nađeš primenu nečega iz industrije koja nema nikakve veze sa onim čime se ti baviš u svojoj, samo zato što si čuo neku neverovatnu priču. Znaš, i to je ono što kad imaš tu širinu, kad te interesuje toliko stvari, imaš mnogo nekih kockica koje mogu dobro da fituju zajedno. I u takvim situacijama se dešavaju ti fusioni različitih stvari koje dovode do neverovatnih rezultata. Možeš i da kopiraš stalno postojeće stvari, postojeće modele, ali možeš i da napraviš svoju varijantu toga i obično ti ljudi koji naprave nešto svoje, adaptiraju nešto postojeće na nešto novo, naprave neku svoju verziju, obično su to oni ljudi koji su najuspešniji. Šta ti je bio najveći izazov u pokretanju pojačala? To taj tranzicioni period kad je krenula kriza, kad si se zaglavio u Americi ili kad su otkazali sponzorisanje? Pa, mislim, to se desilo manje više u isto vreme i mi smo tad već imali 50 epizoda. To nije bio problem. Bio je izazov COVID u smislu da su ljudi bili, nisu želeli da dolaze. A nisi snimao online? Nisam snimao online, ne želim da snimam online jer ne verujem da mogu da uspostavim tu vrstu energije na pravi način online. To je bio glavni razlog. Drugo, ja imam problem da slušam zvuk koji nije dobar i dugoročno i ne želim ljude da dovodim u situaciju da slušaju zvuk koji je bez veze. Imali smo tu situaciju u Americi gde su slušali moju bubicu, a napolju su ptice i vetar. To je bilo iznuđeno rešenje. Ok, ajde, sad nemamo iznuđeno rešenje, sad možemo to da radimo kako treba. A najveći izazov je naravno sam početak. Sam početak, kako da kreneš, od čega da kreneš, kako da se postaviš, ne umeš to da radiš. Znaš, mnogo često su ljudi tu pričali kao, pa dobro, a što je to tebi problem? Ti kao imaš iskustva u javnom nastupu dosta i imaš iskustva, radio si mnogo intervjua sa ljudima. Pa jeste, ali u intervjuima ja radim intervju sa čovekom, nema mene nigde, a ovo sam ja. Ovo sam ja i ovo mi pričam.
Je li to glavna razlika ono kad kažem intervju podcast? Ima raznih vrsta podcasta. Ima podcasta u kojima je to klasičan intervju radijski gde je voditelj, samo voditelj koji postavlja kratka pitanja. Ni ja, ni ti ne želimo da vodimo tako nešto. Mi nemamo napisan spisak pitanja za ljude. Nekad mi neko traži da mu dam neke teme, dam mu teme naravno o kojima želimo da pričamo, ali nemam spisak pitanja, to je spontani razgovor. Ok, ja sam malo hijackovao, ja pričam malo više, ali generalno to je razgovor između nas i u većini slučajeva ljudi koji dolaze u Pojačalo su moji prijatelji, kolege sa kojima se znam dugo, sa kojima sam prošao mnoge stvari zajedno i kao često mi se dešava da ljudi napišu, a znam da si i ti imao taj problem, kao skrati brate pitanja, dosadno su ti pitanja, jel ti ne odgovara? Ima ceo internet, znači slušaj nešto što ti odgovara. Ja bre ovo pravim onako kako se meni sviđa za moju dušu i verujem da postoji sasvim dovoljno ljudi kojima će to takođe da se svidi. Jeste, nekad ulazim u preobimne digresije i tako dalje, ali kao ljudi, ovo je spontani razgovor koji... Kao što bi smo vodili ono uz kafu ili... Pa da, i nema pripreme, i nema pakovanja toga, i nema neke velike montaže. Jel može sve to da bude bolje? Pa može, ali ja onda moram time da se bavim 4 dana nedeljno, a ne 2 sata koliko mi treba da to snimim. Onda to mora da bude komercijalno isplativo. A ovako je to nešto što ja besplatno dajem ljudima, kao što i ti besplatno daješ ljudima, kao što i svi drugi content kreatori daju svoj sadržaj besplatno u etar. I kao, poštujte to vreme koje je izdvojeno, jer iako je to možda neidealno, i dalje bih rekao da je prilično interesantno i dobro i da ga vredi poslušati. Sad kad kažeš da ti ljudi ono da su navikli da konzumiraju, kako je tržište naše, u kakvom je stanju ono što se tiče tog audio i podcast formata, ili se sve svodi na to, navikli smo, gledamo sad intervjue i sad hoću tebe gurnem u taj šablon i kao što postaviš takva pitanja, što ono, kakva je kultura slušanja ovde uopšte? Pa skoro da ne postoji. Mislim, postoji u nekom obliku, imaš ljude koji slušaju podcaste godinama, ali to je vrlo mali broj ljudi. Imaš ljude koji su počeli da slušaju podcaste u prethodnih možda 2 godine, što je lepo, ali i dalje sigurno 85% ljudi gleda podcaste. Ti ljudi koji gledaju podcaste suštinski ne kapiraju šta je podcast. Njima je interesantno to što gledaju ili slušaju, ali oni ne razumeju format. I onda ne mogu da skapiraju, recimo, to sam ja objašnjavao i svojim prvim gostima koji su dolazili. Posle više nije bilo toliko problema, ali na početku jeste malo bilo triki, posebno što se tad ništa nije znalo o podcastu ovde. Jel možemo donesemo fotke da pokažemo nešto? Možemo donesemo, ne znam, whiteboard pa da crtamo nešto? Ne može. A zašto ne može? Pa kako će onaj ko sluša da razume šta ti tu kažeš? Pa ja ću da objasnim rečima. Nećeš. Ne možeš da objasniš rečima. Ne može da iskustvo onoga ko sluša bude lošije od onog iskustva osobe koja gleda. Posebno što, kako ti kažem, u tom periodu nisam bio baš najlepši prizor za gledanje, a nisam dovodio ekstremno lepe ljude u podcast, nego je poenta bila na sadržaju. Mislim da je Galeb dosta uradio na tome i da se on jako puno trudi, ali da ni njegova situacija nije idealna i da on isto ima situaciju da, kažemo, gro epizoda koje su najgledanije su da je odnos između gledanja i slušanja 100:1. Kod nas nije. Kod nas je, recimo, da kažemo, 3:1, što mislim da je sasvim okej, ali naše brojke su mnogo, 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 mnogo manje. Ali to je ono što mislim da je izazov. Ljudi nemaju tu naviku i treba će vremena dok ih formiraju. Izgubili su je zato što su prosto izgubili naviku da slušaju govorni program. Nema govornog programa na radiju. Nikada nismo došli do toga da imamo dobre audio knjige na srpskom. Sad, ok, izdavači kreću sa tom pričom ozbiljnije, ali suština je da će trebati dosta vremena da se ponovo formira ta navika
dugih formata, pasivnog slušanja, slušanja uz neke druge stvari koje radiš, jer kad ti neko kaže ja nemam dva sata vremena da posvetim tome, kažem ok, ali to nije dva sata vremena koje treba posvetiš tome, to je dva dana odlazaka na posao, to je vikend koji peglaš ili usisavaš, to je dva odlaska u teretanu na traku. Ili jedan ako staviš na brzinu dva. Dobro, da, ko može. Ja tebe ono stavim bar na dva, čak sam eksperimentisao ono, šta je to bilo, da li 2.5, 2.7, ali to već ludilo, ono, kad staviš na 1.0, kao da su naduvani bukvalno, ono, kad kreneš da slušaš, jel misliš da treba neko poput Galeba da izgura cijelu tu priču, da bude taj ko krči taj prostor i da radi na toj popularizaciji podcasta i da će kasnije svim ovima koji dolaze, ono, hoće da snimaju podcaste, da će to mnogo da im znači to što je neko veliki poput Galeba odradio već na tome da edukova tržište, ljudi znaju šta je podcast, znaju kako se sluša i ti dođeš onako na gotovo za par godina. Apsolutno mislim da je Galebova uluka tu baš da bude svetionik i da on to radi fantastično i da se jako puno trudi oko toga. Sreća je za nas, a u njegovom slučaju to nije sreća, to je posljedica dugog rada, da on prosto ima društveni kapital koji je ozbiljan, da je on, što kažu, gradska faca, ali ne samo gradska faca, nego neko ko je vrlo prepoznati kao autor i kao zanimljiv medijski lik koji je sada krenuo u svoju priču. To sigurno dosta pomaže. Ono što je možda problem je što mislim da zato što postoji Galeb, klinci imaju nerealno očekivanje. U kom smislu? U smislu da ako krenu podcast i to sluša 300 ljudi, oni su nezadovoljni. Znači, to je 300 ljudi. To uopšte nije malo. I vremenom će ih biti više i ako radiš dobro, to će napredovati i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ni njegove prve epizode nisu imale milionske preglede i on ima mnogo epizoda, baš kad smo pričali o tome, mislim, mi se znamo dugo i prijatelji smo. Ja vam kažem, brate, meni su neke od najboljih epizoda koje si snimao među najslabije gledanim epizodama, zato što ljudi nisu atraktivni u tom nekom mainstream smislu i nemaju tu vrstu prepoznatljivosti, ali meni su neke od tih epizoda ubedljivo najbolje epizode koje on snimio. E, to je ono. Bilo bi super kada bi ljudi verovali Galeb, da zato što je on rekao da treba da poslušaju tu osobu, poslušaju zapravo šta ta osoba ima da kaže. Sad kad savjetuješ nekog da, ili kad neko razmišlja da pokrene podcast, jel daješ neke savjete da ti ok, krenuo si, treba da snimiš IHH epizoda, nije naivno, treba i vremena i ulaganja, a nećeš imati neku isplativost bar odmah. Znači, ne može da se živi u startu ni posle IHH epizoda, ti ne možeš od podcasta da živiš. Šta savjetuješ tim ljudima, da li oni moraju da već imaju neki kapital, ni ti ne živiš od podcasta, ne živim ni ja, Galeb je na tom putu da, to jest, može se reći da on živi od podcasta i on je jedini možda u Srbiji u regionu ko živi od podcasta. Nije jedini, ima nekoliko primjera. Jel imaš još neki primjer? Daško i Mlađa žive od podcasta. Dobro, da. Iako suštinski ja to ne bih zvao podcastom nego jutarnjim programom, ali ok, nebitno. Mnogo je drugačije kada ti imaš društveni kapital i kada imaš istoriju za sebe i već ljude, veliki broj ljudi koji te prati. Onda možeš i da očekuješ da ćeš relativno brzo doći do toga da to postane održivo. Ne verujem baš da će neko da se obogati od toga, ali može da postane apsolutno održivo. I ono, ako je podcast kultura i zajednica mala, izađi malo izvan te kulture, pa ćeš da vidiš kako je to sa content kreatorima koji rade YouTube, pa ćeš videti da zapravo i oni koji ovde rade imaju već neke Patreone, skuplja se tu neki novac koji nije beznačajan, imaju neku vrstu podrške i to može da opstane ako je sadržaj koji se pravi kvalitetan, interesantan i sve ostalo. Ja podcast gledam na sličan način na koji sam gledao blog pre 15 godina.
Ulaganje ili? Ulaganje i moja prilika da ja pokažem šta umem, šta me interesuje. Mislim, ok, sad već meni ne, ali za nekog ko ulazi u tu priču, to ti je prilika da dođeš u poziciju da razgovaraš sa tim ljudima koje želiš. Ok, neće da bude baš jednostavno da dođeš do nekih od njih i kad kreneš da praviš spisak, napravi spisak od 100 imena, od čega bar 50 znaš da možeš da dovedeš, pa kreni od toga, ali razmišljaj o tome dugoročno i nemoj da imaš nekakva velika očekivanja direktno od toga. Imaju očekivanja koja su posredno vezana za to. Javit će ti se i neki sponzori ako to ima neku trakciju. Dobit ćeš priliku da doživiš neke iskustva koja su interesantna. Dobit ćeš priliku da odeš negde da nešto proživiš. Dobit ćeš priliku da, ne znam, možda moderiraš neki događaj, da kako neko vidi da si dobar u tome. Dobit ćeš priliku da, ako je sportski podcast, možda učestvuješ u nekom sportskom događaju ili nešto tog tipa. Dobit ćeš neke prilike, ali nemoj da ideš sa velikim očekivanjima. Tvoje očekivanja treba da budu da ti svoju poruku pošalješ u svet i da gradiš neku svoju zajednicu i svoju prepoznatljivost i taj neki svoj lični brand. I to je to. Podcast je, ono, opet kažem, ima raznih formata u okviru podcasta, ali u suštini to je priča koja čeka da bude ispričana. I ako imaš potrebu da je ispričaš, ispričaj, nemoj da imaš ogromno očekivanje od nje, samo je jednostavno ispričaj i nastavi da je pričaš. I to je Galeb rekao kod mene i ne postoji bolji savet koji mogu bilo kome da dam. Rekao je on to posle toga i na nekim drugim mestima. To je poenta. Kreni i nemoj da staješ. I to je to. Jednostavno uvedi to sebi kao rutinu. Organizuje svoje vreme na način da to može da ti funkcioniše, da te ne opterećuje previše. Zahteva neko vreme, sve zahteva neko vreme. Ali napravi sebi organizaciju takvu da ti to ne predstavlja preveliko opterećenje, a da ti predstavlja izvor zadovoljstva. Ti to možeš da pričaš s pravom jer si snimio 150 epizoda, kažu da većina podcasta kiksne posle 6 epizode, to jest ne snimi više od 6 epizoda, ti si izgurao tu 150 epizoda i mislim da je to ono recept šta treba raditi, ono, krenuo si i nije bilo ono stajanja. Pa, kao i sa svim ostalim stvarima, mislim, ono, ja sam veliki fan Simona Sineka i za mene, ono, Infinite Game jako lepo spakovan, mislim, ne postoji niko ko pitkije spakuje te koncepte od njega, ali to objašnjenje da prosto kao postoje različite vrste igara, postoje igre koje se igraju trajno i život je igra koja se igra trajno. Kada to posmatraš na taj način, onda prosto sve bude dosta drugačije. Kada ne razmišljaš o tome kao neke stvari koje moraš da skineš sa checkliste za ovu nedelju. Ne. Kao, koliko imaš ideju da guraš podcast trajno. Možda ću u nekom trenutku da odustanem, ne znam. Ali kao u ovom trenutku i u prethodnom periodu to nije ideja koja je oročena na X. Ako hoćete da se postavljate tako, i to je legitimno, mnogo je bolje da ti u nekom trenutku, kao što smo pričali sa primjerom gangrene, kažeš ok, ovo je godinu dana sam ili 6 mjeseci sam probao, ne ide, meni je ovo preteško, prenaporno, previše vremena mi oduzima, ok, ja ću od toga da odustanem. Ali nemoj da odustaneš nakon 6. epizode. Odustani nakon 25. 26. 50. Odustani nakon godinu dana. To je dovoljno vremena da vidiš da li to što ti imaš da kažeš postoji neko ko želi da čuje. I da li je ta publika koja postoji tebi dovoljno velika da ti bude važno da se baviš tim. Sve ostalo dođe. Ali to, ta neka istrajnost, znaš, kao i sa skidanje kilograma, kao i sa svim ostalim stvarima. Jednostavno, mora da se razmišlja dugoročno, jer ni većina stvari koje su se negativne desile, se nije desila odjednom, nego je bila posljedica akumuliranog lošeg stanja koje je trajalo neko duže vreme. E tako isto i popravljanje toga svega ne može da se popravi za dan. Može da se krene za dan. Ali onda to traje i to podrazumeva. Vrlo često, ono, kad ljudi pitaju, ne znam, da dobiješ neku priču kao
odeš kod lekara, pa ti oni nađu nešto, kako to obično biva kod nas. Kod nas najveće razočarenje kada odeš kod lekara i kažeš, nije mi našao ništa. Znaš, no. Ali odeš kod lekara i dobiješ neku dijagnozu koja nije prijatna. Nije ni sad da ti da je život gotov, ali je nešto što je sistemski problem i morat ćeš dugo da se baviš tim. I ona ti kaže, morate da promenite svoju ishranu i svoje navike na taj i taj način. I ti pitaš do kad? I ona ti kaže, pa dokle planirate da živite? I taj moment je nešto što, znaš, mi sve vreme imamo to, a do kad? Nema do kad. Ili jesi to, ili nisi to. Možeš da sklizneš, možeš da proklizaš, možeš, ali ono... Jesi imao ti tu situaciju? Pa, sa kilogramima jesam. Ti si baš napravio transformaciju, ono, nenormalnu? Pa, jes. Evo, pogledao sam, šta sam gledao, podcaste nekih gde si gostao pre godinu i po dve, i ove nove podcaste, ti si druga osoba. 70 kilograma. 70 kilograma. Ti treba da napraviš ono kurs kako skinuti, možemo da ubacimo neki Herbalife sad ovde, ono kao ljudi, ovo sam pio, ajde čujem nešto o tom putu. Nisam ništa pio, mislim, ne postoji. Ali si napravio neke ono odluke koje su sigurno nisu ni lake, a i treba vremena za njih. Šta je bila prva odluka? Pa vidi, mislim, ja sam nekoliko puta kretao na taj put i odustajao sam u nekim trenucima. Najčešći triggeri za odustajanje su bile neke porodično-emotivne situacije koje su bile vrlo stresne, uglavnom vezane za zdravlje mojih roditelja ili moje lično, i to su bile neki okidači, kažem, u prošlosti. E, prošle godine sam skapirao da imam 35 godine i da sve to što sam mogao da se švercujem na mladost sad lagano već prolazi. I da ako ja ne rešim probleme koje imam, da će to podrazumevati trajna sistemska oštećenja sa kojima je život moguć, ali mnogo manje komforan. Znači, ako imaš dijabetes 2021. ti možeš da živiš sa tim, nije sporno, ali nije to baš tako lepo kao kad živiš, a nemaš dijabetes. I onda sam doneo neke odluke, neke dobre prakse koje sam koristio i ranije, koje su davale rezultata, sam vratio. U konkretnom slučaju ja sam se vratio na jedan obrok dnevno. Zašto tako? Zato što mi je to mi najviše odgovara organizaciono. Jer kad mi neko kaže da moram da imam pet obroka, ja ću poludim, pošto ne znam kad da ih smestim i kako da ih organizujem. Ako je to jedan obrok, taj jedan obrok uglavnom jedan ono što volim, sa određenim ograničenjima, ne unosim šećer, gledam da ugljeni hidrati budu na što nižem nivou i tako dalje, ali nemam neka striktna ograničenja, nemam pritisak tog tipa da sad ono, brate, ako sam pojeo 30 grama pirinča, to je problem. Ne, nije, ništa nije problem. Vrlo, vrlo dobro mi organizam reaguje na to. Imam dosta nekih benefita vezano za spavanje i za sve ostalo, jer ok, ja sam sad ismršao i sve, ali najgora stvar koju sam mogao da uradim dok sam bio debeo je da jedem nešto kasno uveče i onda to spavanje ne liči ni na što. Ja sad legnem sa praznim stomakom, ali nisam gladan, spavam kao beba, probudim se ujutru, nemam napad gladi ujutru, jer prosto nikad nisam bio ta osoba koja ono nešto čim ustane mora da pojede nešto. I onda mi to da sačekam do ručka i da za ručak pojedem jedan lep zaokružen obrok koji ima sve što treba da ima, sa obraćanjem pažnje da to ne bude testo i ne bude šećer, tim što može ponekad i pasta, može, sve to prihvatljivo, to mi super odgovara. Jednom dnevno razmišljam o tome, najčešće mogu da isplaniram to i unapred, mogu i da uklapam sa ljudima. Jeste socijalno problematično, jer ja sam čovjek koji voli sedi u kafani, i najviše sam volao da provedem celo popodne i da mi se samo smenjuju ekipe, ali prosto posledice toga su takve da doneseš lako tu odluku da umesto da ti pet ljudi za redom dođe, da ti pet puta ručaš sa njima, to rasporediš na pet dana i sve bude ok. Tako da to je u suštini odluka. Ne postoji
ne postoji nikakvo magično rešenje, ne postoji tableta koju sam popio i to se desilo, ne postoji... Ali koliko vremena je trebalo? Pa godinu dana. Mislim, s tim što, ajde da kažemo, evo sad će baš još malo biti tačno godinu dana kako sam krenuo, i za ti godinu dana pričamo o 60 kila, a pre toga sam skinuo 10 u Americi dok sam bio u lockdownu, zato što, mislim, tamo nije bio lockdown, ovde je bio. Zato što sam imao beskonačnu količinu slobodnog vremena i jedna od retkih stvari koje su me smirivale je bilo da kuvam. A tamo ima izbor namirnica kakvih poželiš i bio sam sa tadašnjim devojkom i sa najboljim prijateljem koji takođe voli da kuva i onda ko šta radi ujutru odgovorimo na mailove i nađemo se u kuhinji i krenemo da seckamo luk i sve što treba i krenemo nešto da spremamo. Tako da sam ja već i tamo krenuo sa nekom vrlo uravnoteženom, dobrom ishranom, da se razumemo. I tamo se preterivalo, ali se vodilo računa. Jer kad spremaš to sve, prosto vodiš računa da to baš ne bude užasno. Želao sam da to nastavim ovde. To mi je bila ideja da nastavim ovde, da spremam klopu, jer volim i jako dobro to radim. Međutim, nije održivo vremenski. Mi u kancelariji nemamo ni uslova za to i ne bih volao da imamo uslova za to, jer onda bi se svaki dan neko nešto spremao i sve vreme bi mirisalo sve na neku hranu. Probao sam kući to da radim nekoliko nedelja, nije to. Jednostavno nisam bio zadovoljan, ali sam rekao, ok, ja mogu da napravim modalitet po kome ovo radi i sa dostavama i sa restoranima koji su mi blizu kancelarije ili kuće i da to i dalje bude prihvatljivo i da meni radi posao, tako da to je u principu, nema čarobnog štapića, samo kalorijski deficit kroz to, suplementacija koja je bila vrlo ozbiljna jer suštinski skoro ništa nisam unosio kroz ishranu, suplementacija koja je došla od doktorke Vesne Mijailović, mog endokrinologa, koji je razlog što ja nemam dijabetes danas. Carica, apsolutno, u svakom smislu. Znači, Vesna je potpuna carica i promenila je živote nekoliko ljudi u mom okruženju i hvala im beskreno što su mi je preporučili. Ona je, da kažemo, sve vreme kontrolisala na 2-3 meseca kako se stvari odvijaju, koji su parametri, kad šta treba da uvedemo dodatno od suplemenata. Uglavnom su to magnezijum, cink, hrom, slične stvari koje prosto nisam unosio u dovoljnoj meri. I to je u principu, kažemo, bio recept za sve. Onog trenutka kada sam ja spustio kilažu na neku prihvatljivu granicu, krenuo sam aktivnije da se bavim sportom ponovo kao pre 15 godina i to jako blagotvorno utiče na moju psihu, a i super je osjećaj kad si fizički potrošen i kad legneš da spavaš, da zapravo spavaš mnogo, mnogo bolje, tako da to je trik, ali to možeš da radiš onog trenutka kada sebe dovedeš u stanje da to neće da bude rizik za srce i za sve ostalo. A tih prvih ono nedelju dana, mesec dana, jesi beležio, se merio svakog dana, kako si te... Ne. Na šta je fora? Ti kad imaš toliki višak kilograma i kad konzumiraš toliko hrane i toliko vode i svega, tebi dnevna varijacija može bude 4 kilograma. Znači, merenje ništa ne znači. Merenje, moj predlog svakome ko ulazi u tako neku priču je da se meri jednom u 7 ili 10 dana, zavisi šta ko voli, ja volim da gledam po nedelji, neki ljudi gledaju po kalendaru, da se meri na 7, 10, 14 dana i da jedini kriterijum koji gleda da dva puta zaredom ne bude u plusu. I to je to. Toliko je jednostavno. Znači, ono, nemoj da razmišljaš, ja ove nedelje sam skinuo dva, da li ću sledeće da skinem dva? Brate, nećeš, ono, ne možeš da skidaš 2 kilograma nedelje, to nije realno. Jedne nedelje si izbacio više vode, drugi si izbacio manje vode, jeo si drugačije, telo je zadržalo, nije važno. To uopšte nije bitno, jer ti nemaš cilj da za 15 dana skineš 7 kilo, nisi ti bokser koji treba da ono, ispuni Kalira. Uslov za borbu. Ti si došao da promeniš sebi život. I mislim, kad me neko pita sada, pitaju me često, kao šta je cilj, koja cifra je cilj, brate, nema cilj. Cilj je da se ja osjećam dobro. Meni ovaj
modalitet ishrane i vežbanja, treninga, ok, nisam se baš u fullu vratio u trening, imao sam neki neplanirani put u Ameriku, ne baš lepim povodom i onda to je dosta poremetilo ceo moj raspored i planove vezane za dijetu i sve, ali je, a kažemo, taj deo se već nekako adaptirao i apsorbovao, ali ovo je oko rasporeda nije baš još, ali uskoro hoće. Kao, ja nemam kratkoročni cilj, meni ovo radi, ja kao, do kad planiraš tako? Pa, brate, trajno, odgovara mi. To ne znači da neću nikad uveče da pojedem picu, ali... Neću svaki dan da jedem picu. Neću svaki dan da jedem picu i tretiraću prosto to po principu, jest malo onako primalno i životinski, ali tretiraću to po principu kazne i nagrade. Znaš, kao, ja i sad jednom u, ne znam, 2-3 nedelje odem i pojedem moje omiljene kolače. Zato što sam zaslužio. Šta sad treba? Nikada ne pojedem više kolače. Pa vrati, to nije život. Čemu onda sve to, posebno što svi ti kolače, sve te kolače prave prijatelji, pa onda to dodatno komplikovano. Ali neću da idem da jedem svaki dan i neću da pravim sebi problem od toga. To je nešto što je lepo iskustvo u kome uživaš i kako kažem, Desanka Maksimović, sreća je lepa samo kad se čeka. Pa nije baš lepa samo kad se čeka, ali ako to postane default, onda se ti zapravo tome ni ne raduješ. A ovako kad je to nešto što je posljedica nečega za što si radio, onda imaš razloga da budeš srećen i da stvarno uživaš u tome. I stvarno uživaš u tom iskustvu koje doživiš. Ako recimo odeš u mandarinu i naročiš gotam, stvarno uživaš u tom iskustvu. To nije nešto što je default, prošao si, uzeo si, smlatio si, ideš dalje. Namenski ideš da... Ideš i to je ono 15 minuta koje su samo tome posvećene. Ostaviš telefon u kolima 15 minuta. Jer to je savršenstvo i treba ga iskusiti na pravi način. I mnogo drugačije život izgleda kad pokušaš na taj način da frejmuješ neke iskustva koja su deo toga. To je bukvalno maraton i to što si radio sa kilažom i to što radiš sa pojačalom, 150 epizoda, godinu dana, te dijete, tog pridržavanja, nije to ono, ajde, ja odradit ću sad ono jako mjesec dana i to je to, već ti guraš to malim koracima i to je ono suština i tog uspeha, ono, neće te odrediti ono što odradiš sutra ili za narednih mjesec dana, već ono što radiš svakog dana pomalo. Ali to nije ono što kažu, taj uspjeh nije seksi, znaš, ono, kao, šta si ti odradio da, ono, sad je napravilo bum, ti si nedelju dana nešto radio i ti si uspeo, međutim, ti radiš te neke stvari koje, kad gledaš sa strane, kao dosadno, bez veze, ali ti to radiš godina, dve, i eto ga uspjeh. A to je ono, mislim, ja često koristim taj primjer, ne znam da li sam to rekao kod Galeba, ali saznaćemo. Kad izlazi epizod, jer ja se bukvalno kad izlazi? Pola, ne znam, znači, ne znam kad izlazi. Ovaj, ali ima taj primjer kroz živote velikih sportista, neki rezultati koji su oni ostvarivali, svetski rekordi koje su obarali. Kaže, on je cijelu ovu godinu radio na tome. Ne, on je 30 godina radio na tome. Ti kad gledaš njegov život, vidiš kako svake godine se on pomera po malo, da bi došao do toga, pa u nekom trenutku doživi povredu, pa padne, pa se uspori, pa se vrati, pa nastavi. Ceo život radio na tome. 2-3 treninga dnevno, dosadno, kad gledaš, svaki dan isto radi. I kao, tako se postiže rezultat. I kad neko kaže, pa da, ali mora da to može jednostavnije. Može, tamo gde nema konkurencije. Tamo gde ima konkurencije, ne postoji drugi način. Postoji samo to što si ti možda talentovaniji od mene, pa će tebi trebati 5 godina da uradiš ono zašto će meni trebati 10, ali ako sam ja krenuo 5 godina pre tebe, ili radim duplo više nego ti, onda smo na isto. Znaš, ali ako je neka jako konkurentna oblast, niko nije postao šampion sveta tako što je imao sreće. Niko nije postao olimpijski šampion tako što je samo imao sreće. Nekad je bio i faktor sreće. Ali preduslov. Ali preduslov je da si ti zaslužio da budeš tu. A da li si imao u tom trenutku malo više sreće od nekog drugog, pa dobro, i to je na kraju dana ok. Ali sama činjenica da si ti zavredio da budeš tu, znači da si ti jako mnogo radio na tom. Imam među prijateljima ljude koji su
i olimpijski šampioni i svetski šampioni u svojim disciplinama i znam koliko požrtvovanja i rada to podrazumeva. I nisam siguran da ja, koji nemam problem da se posvetim nečemu patološki, da bih ja bio spreman na tu količinu žrtve. Ali ti kad gledaš sa strane, kao i sa ljudima koji imaju svoj biznis, svi su u fazonu, lako je tebi, ti si svetski šampion ili lako je tebi, ti si privatnik. Super. Evo svi da bude. Svaka kuća treba da ima. Što sam rekao na Twitteru pre par nedelja, pa su ljudi komentarisali, svako treba da pokrene svoj podcast i svako treba da pokrene svoj kurs. Naročito kurs o tome kako da napraviš podcast i podcast o tome kako da napraviš kurs. To je sad ono glavna tema. Čak i u tim oblastima ljudi vide ono dobru ulaznu barijeru, ne treba mnogo, okej. Ja sam napravio to sve spakovao, prosto sam lomio ono oprema i to, nebitna stvar, i krenuo sam ja, međutim prodaje nema. Ti si to snimio, nije problem da snimiš, nije problem, to problem da se proda. Kaj i u generalu preduzetništvo, ono, okej, napravit ću, ja lomim sad glavu, ja tu kad napravim sad ovaj sajt, to ima da dođe, i napravimo mi sve to, nabuđimo i kao, pa gde su korisnici, gde su klijenti, pa nema. Pa dobro, mislim, mnogi stvari možeš da testiraš relativno lako. I ne moraš da napraviš sve da bi video da li to zapravo nekog interesuje. Možeš da napraviš da izgleda tako i da probaš i vidiš da li postoji potreba. Druga stvar je da prosto možeš da radiš na tome da potreba svakako postoji. Da radiš na tome bez pretenzije da će to da bude komercijalna stvar, kao što je podcast. Gradiš par godina. Formiraš neku publiku i onda toj publici ponudiš nešto komercijalno i to će gotovo izvesno da funkcioniše za tebe. Ili blog, ili nebitno, šta god je u pitanju. Znaš, ali mislim i Gligorić i Istok i svi su pričali o tome koliko je negde važno izgraditi zajednicu ljudi oko sebe ako ti je to cilj. Ko ne želi da ima zajednicu oko sebe, ne treba to da radi. Ali ako ti je cilj da se baviš tako nekim stvarima koje dobro funkcionišu kad imaš potporu veće grupe ljudi, onda moraš da se baviš community buildingom oko sebe i moraš da se baviš time da budeš vidljiv u svojoj zajednici na neki adekvatan način. Kad je to u pitanju, ima mnogo različitih pristupa i svako bira na koji način želi da bude vidljiv. Ja kad pravim paralele, kažem, možda biraš ono, koja pevačica hoćeš da budeš. Ima nas raznih. Ali svaka ima svoje mesto i svaka ima svoju publiku. Znaš, tako da to je neki generalni savet za ljude koji razmišljaju o tome da grade neku svoju dugoročnu priču. Ako je prave za ceo život, onda treba i da je grade za ceo život. Znaš, ono, kao, koji ćete... To je ona priča, ne znam od koga je potekla, ne mogu setim iz koje knjige, ali kada profesor kaže studentima, možete da kupite bilo koji automobil na svetu, bilo koji, ali računajte da je to automobil koji ćete voziti do kraja života. Kako ćete da donesete tu odluku? Jel ćete i onda da kupite Ferrari? A verovatno nećeš. Znaš, i to je ono što prosto menja pristup u celoj stvari. Moje razmišljanje vezano za moje zdravlje i telo je bilo upravo to. Ok, imam jedno telo i jedno zdravlje. Kad ih izgubim, ćao. Nema nazad, nema rezervnih delova. Nije golf da odemo očafimo i zamenimo. Možda za 20-30 godina, ko zna, ali za sad nešto mi se ne čini da će to da se desi. Ok, ajde da onda to dovedem u red, ajde da to postavim. Šta ja znam da radim? Znam da vodim projekte. Ok, ajde ja to postavim onda kao projekat i da to tretiram kao projekat i da to ima prioritet koji zaslužuje da ima u mom životu. Jer u nekom trenutku je imalo, pa nije imalo, pa to onda nije funkcionisalo. Ali sad smo došli u fazu da mora da ima prioritet i onda je dobilo prioritet koji zaslužuje i desilo se sve što trebalo da se desi. Tu imaš onaj problem gde ljudi ono, pokvari se auto, to se ne mora da se pokvari, upali se lampica, vodimo od automehaničara, međutim šta se desi kad nama nešto fali, pa neka, lako će, ček, polako, nećemo da imamo kod doktora, ono, preče je auto nego zdravlje. Pa dobro, mislim, živimo u jako stresno vreme, u jako stresnom društvu, ovo što se dešavalo u prethodnih godinu i po dana, nikog nije
na dobar način pomerilo. Tako da definitivno nije baš sjajno vreme da se prave neki veliki rezovi i prave neke velike odluke, ali prosto nikad neće biti idealno vreme. Ja to sve vreme pričam svim ljudima sa kojima pokušavam da uspostavim neki odnos, ljudi koji čekaju da nešto krenu zato što čekaju idealno vreme, neće nikad biti idealno. Navikni se da je dovoljno dobro, dobro. I da je to ono čemu treba da težiš i to je to. To je to. Kao i sa podcastom. Je li svaka epizoda fantastična? Pa nije. Ali se desila. I sledeće nedelje se desila. I on je tamo se desila. I postoji kontinuitet. I nije ni svaka trka kad si atletičar najbolji. I nije ni svaka trka kad si vozač automobila najbolji. I nije ni svako takmičenje najbolji. I nije ni svaki dan u prodaji najbolji dan koji ti se desi. Imaš manje i više dobro. Ali kad izvučeš prosek, bitno je da to bude ok. I znaš kako kažu, to je isto, pošto jedna od mojih najboljih prijateljica je Zorana Arunović, ona je višestruka evropska i svetska šampionka u streljaštvu. I to je vezano za njihov sport i za automoto sport koje volim od detinjstva, a naročito sada kad imam Srđana koji je, mislim, teško je objasniti to bilo kako osim čuvar galaksije, a to je da ne pobeđuje u trkama onaj koji odveze najbrži krug i ne pobeđuje u streljaštvu onaj koji pogodi najbolji hitac, nego oni koji prave najmanje varijacije između najboljeg i najgoreg. Svi oni voze brzo, ali oni koji prave najmanje greške, od kojih je margina greške najmanje, to su oni koji u proseku pobeđuju. E, to je ono što je fora. Ti imaš ludake koji će da odvezu neverovatan krug i obore rekord, ali će da se slupaju ako nastave da voze tako. Ja u mom odrastanju je bio Juan Pablo Montoya koji je tako vozio. Mi smo ga svi obožavali da što je bio lud, ali kao nikad nije napravio uspeh, jer tako se ne pravi uspeh. Uspeh se pravi tako što odvezeš 50 krugova sa razlikom od 0,3 sekunde po krugu. I to je to. Ista stvar kao i u streljaštvu. Ti kad vidiš šta oni pogađaju, sa koje daljine i kad shvatiš da je razlika između na 60 hitaca, razlika između prvog i osmog mesta je ukupno 15 mm. Na 60 hitaca. Onda skapiraš koliko je zapravo mala margina greške koju oni mogu da naprave. Da li ja mogu da pogodim centra na streljačkom treningu? Daj mi 15 hitaca, pogodit ću vrlo verovatno dobar hitac među tih 15. Ali ona može pogoditi svih 15. Sa minimalnim razlikama. E, to je ono što je magija. A to dolazi kao posledica treninga. Ta vrsta predvidljivosti, ta vrsta stabilnosti dolazi kao posledica treninga i kao posledica sigurnosti u sopstvene mogućnosti. Ti znaš da to možeš i onda ti je lakše da to izvedeš. Bez obzira na sav talenat. Znaš, ja stalno pričam to i već sam dosadan ljudima, ali kao gledajući ljude koji imaju talenat oko sebe, ja sam shvatio da je talenat prokletstvo. Jer ti talenat spušta ulaznu barijeru u to što ulaziš na minimalni nivo, ti uđeš, najbolji si, opustiš se, za dva meseca te stigne neko ko nema talenta, ali ima radne navike i uništi te nadalje. A ti si sav depresivan jer eto, tebi je teško, a njemu je sad super. Pa nije njemu super, nego je on u treningu, a ti si lenj. A lenj si zato što ti je bilo lako. E, ako možeš da u sebi napraviš mindset, bez obzira na talenat, koji će da bude radnički i ratnički, ne postoji način da izgubiš. Možeš da izgubiš pojedinačno neku bitku, ali dugoročno ti si pobednik. Odlična priča. I sad kad gledaš 35 godina, koji savjet bi dao mladom Ivanu, mlađe verzi sebe? Je li imaš neki savjet koji bi volao da si znao pre 20 godina, pre 15 godina? Ne, nemam ništa što... Tad nisi znao. Pa ne, ima mnogo stvari koje nisam znao, ali isto tako ima mnogo stvari koje bi bilo super da sam znao, ali nisam bio spreman za njih tad. I ne bi ih razumeo i samo bi me skrenula negde sa puta. Da li sam mogao mnogi stvari da uradim pametnije u životu? Sigurno. Bez daljnjeg.
ali mislim da to gde sam danas je posledica svih odluka koje sam doneo i svih puteva koje sam izabrao i mislim da to gde sam danas nije loše. I da ne bih voleo da na silu prekrajam nešto, jer ne znam gde bi to dovelo sa drugim stvarima. Da li je moglo u par navrata u životu manje da me boli? Pa možda je, možda je moglo, ali da me u tim navratima manje bolelo, pitanje kako bih se odnosio prema nekim drugim stvarima koje su dolazile. Ne mislim da sam pravio katastrofalne greške zbog neke velike gluposti ili neke loše namere. Bilo je stvari koje su imale katastrofalne posledice, ali ništa što nisam uspeo da saniram vremenom. Mislim, da, rekao bih sebi sa 22 godine, iskontroliši se i nemoj da se uguješ 75 kila za godinu dana. Ali u tom trenutku je to zbog čega se to desilo, odnosno ono na što sam bio fokusiran kao primarno, delovalo važnije i nisam siguran, vrlo je teško da to procenim, nisam siguran da nisam bio u pravu kada sam tada mislio da je to važnije. Odnosno, mislim da me je tih godinu i po dana, da sam za tih godinu i po dana završio dva fakulteta i da je to neprocenjiva vrednost sa posledicama koje uvek dolaze uz tu neku vrstu žrtve. Odlična priča, ono, dva sata i jače, pokrili smo dobre teme od onih koje su običajne za biznis priče, pa do, na primjer, ovog mršavljenja i zdravlja, ali pokušao sam da to nekako ono spojim, jer mislim da je značajno i ceo tvoj put taj i ta upornost da se vidi i da je na kraju sve to moguće bez nekakvih čarobnih pilula, iako svi volimo te čarobne pilule, da ako mogu za nedelju dana nešto da napravim, jebi ga, nema toga ni u biznisu, ni u preduzetništvu, ni kod mršavljanja, ni u fitnessu, ni u sportu, što si rekao. Jel imaš za kraj neku preporuku za dobru knjigu? Naveli smo nekoliko knjiga, to jest ti si naveo Simona Sineka, Beskonačnu igru, to je jedna, ali postoji još neke koje? Mnogo knjiga. Postoji mnogo knjiga i generalno preporuka ljudima je da ako ne mogu da čitaju mnogo knjiga, istražuju i onda odaberu one koje im najviše imaju smisla. Danas ima mnogo lepih recenzija koje možemo da nađemo. Imaš ovde na polici profesora Petersona. Moja preporuka definitivno da ili pročitaju 12 pravila za život i ovu novu knjigu Izvan reda Jordana Petersona, ili da ako ne čitaju, da prosto poslušaju neki od niza besplatnih predavanja koji mogu da se nađe na njegovom YouTube kanalu. Ne verujem da će da bilo kome to promeni život, mada znam slučajeve i kojima jeste, ali recimo meni je mnogo pomoglo da neke stvari, neka moja razmišljenja strukturiram na malo drugačiji način i pomoglo mi je jako da bolje razumem sebe, jer to je recimo jedna od stvari na kojima sam mnogo radio u prethodnih nekoliko godina. Do skoro sam ja samo sebe gurao preko granice onoga što sam u tom trenutku video kao problem, a onda sam promenio malo pristup i zapravo želeo da razumem zašto ja to vidim kao problem. Gde je tu problem? Zašto je meni neprijatno da ovo uradim? Ok, gurnut ću ja sebe preko granice, ali to treba da se desi i dalje, ali ajde ja to razumem, ajde da shvatim šta su negde parametri neke moje mentalne slike i tako dalje, i da prosto skapiram da sam introvert, skapiram da imam neke, ne znam ni kako bi to rekao na srpskom, ali neke specifičnosti koje nisu baš uobičajene, i da ne mrzim sebe zbog toga, prihvatim sebe da jesam takav, ali da onda vidim šta mi to možda otvara kao neke dodatne mogućnosti i na koji način da funkcionišem mimo toga. Tako da Peterson, dobar izbor. Što se tiče biznis literature, zavisi ko šta voli, ja preporučujem definitivno Sineka, preporučujem definitivno recimo Ryana Holidaya, ko voli takve neke stvari. Moja navika je da kupujem knjige na Book Depository, na engleskom, jednim delom zato što mislim da su
naši prevodi najčešće užasni, ne uvek, ali ponekad da. A drugo, zato što volim da čitam u originalu kako su ljudi pisali. Ko se opredeli za tako nešto, onda ima mnogo veći izbor literature. Moja definitivna preporuka da čitaju Dave'a Trotta. Knjige su kratke, njegov blog je takođe kratak. On je jedan od ljudi koji su potpuno promenili način na koji ja razmišljam o marketingu kad sam ga upoznao pre nekoliko godina, pre deseta godina zapravo, kada sam ga doveo na konferenciju koju smo pravili 2013. Čovjek je jedan od najkreativnijih ljudi u istoriji marketinga, neko ko je bio deo DDB-a još u vreme kada su nastajale one kultne kampanje i dan danas je kreativni direktor jedne agencije u Londonu. Fantastičan, fantastičan lik. Ostalo, naravno, prema ličnim nekim interesovanjima, ali prosto ako vas zanima marketing, moja preporuka je uvek da uzmete ljude koji su tu od početka i istražite neke njihove priče, da li je to George Lois, da li je to Hegarty, da li je to Ogilvy, da li je to neko od njih, zavisi. Svako će naći ono što mu odgovara, ali kao to je nešto što, kako je došlo do ovoga što se danas dešava. Takođe, ne znam, biografija Henry Forda, autobiografija Henry Forda je fantastična, Steve'a Jobsa. Znači svako treba da nađe ono što mu leži i da onda istražuje tu priču nadalje. Meni su interesantni, recimo, kao format dokumentarci i dokumentarne serije i podcasti, zato što ne zahtevaju tu vrstu pažnje koju zahteva čitanje. Nisam se nikad navikao na audio knjige, slušam ponekad, ali nije mi to. Zahteva više pažnje od podcasta, ne može pasivno da se sluša, a ne mogu da baš se usredsredim da slušam aktivno. Tako da knjige čitam, dokumentarce gledam i slušam. I onda recimo tu ima jako zanimljivih stvari. Moj savjet recimo svakome ko razmišlja o investiranju i loži se na kripto i na sve ostalo. Ja nikad nisam bio fanatik za tu priču, ali koga to zanima i kome su to teme koje su mu bitne, postoji jedan čovek, mislim postoji ih nekoliko, ali Warren Buffett i njegov partner Charlie Munger su ljudi koje definitivno treba poslušati kad su te stvari u pitanju, jer njihov pozitivan track record od 70 godina govori da jako dobro znaju o čemu pričaju, a ovo ostalo o čemu pričamo meni mnogo više liči na igru na sreću nego na neku vrstu investiranja. I mislim, ono prvo pravilo Warrena Buffetta je never lose money kad investiraš, ali ok, ali ako strukturiramo malo sve te stvari, ako malo istražimo, u suštini investiraju stvari koje razumeš, u stvari i ljude u koje veruješ, u ono zašto veruješ da ima potencijal da raste i u ono što ima neku vrstu komparativne prednosti na tržištu, da ne može da nestane u roku od dve godine ako se pojavi neki drugi igrač. I kao kad tako postaviš stvari, onda dosta lako donosiš odluke da li treba da uložiš novac u nešto ili ne. I kada postaviš tako stvari, a rešiš vrlo jednostavno odgovor na najteže pitanje, da li treba da investiram u kripto. Jel razumeš? Ako razumeš, onda investiraj. Ali ono, hot topic, brza lova, daj, hoću da probam, daj, svi su, a imaš ono strah od tog gubljenja, da kažem, da ne propusti šancu, svi su sad ušli u to, čak i ljudi koji nemaju veze ni sa tehnologijom, kao, neko im je rekao kripto i sad su svi u tome, ti se plašiš kao, oni će napraviti lovu, ja neću. Kao kod nas 90-ih, ono što je bilo sa bankama. Ali sve te stvari, znaš, to je neverovatno da se sve te stvari ciklično dešavaju vekovima unazad i da ništa nismo naučili. Ništa. To je neverovatno. Znači sve krize se dešavaju na isti način, svaki put je isti ciklus u pitanju, ljudi ništa ne nauče u tom procesu. Kao, ja nikad nisam imao strah da ću da propustim nešto zato što nisam ušao u kripto na vreme. Pritom sam znao za kripto dovoljno rano, ali mi je bilo nejasno. U jednom trenutku me je zainteresovalo da uđem u trading, da bi se malo igrao. Onda sam shvatio da ako ću već da se igram, bolje se igram s kladionicom gde pratim taj sport pa mi je interesantno. I
suštinski neću zaraditi ništa i verovatno neću izgubiti ništa, jer je ono, ciklus je takav prosto da kad se kladiš na stvari koje pratiš, nećeš gubiti. Nikad ne rizikujem, ne ulažem neke novce koji su tu značajni, čak ni to ne radim redovno, jer mrzi, nema vremena, ali kao povremeno, ne znam, počinjem Wimbledon, da, brati, kliktaću sve, jer kao interesantno mi je. I kao to je princip. Je li to mogu da kontrolišem? Pa ne mogu, ali tu se ni ne ložim da kontrolišem bilo šta. Ali bar razumem na bazičnom nivou kako funkcioniš, jer kao pratim tenis 30 godina. Tako da, znaš, to je neka moja logika. Sa svim tim stvarima, ono, neverovatna količina znanja je dostupna. Samo ga treba uzeti, obraditi, skladištiti na neko logično mesto u svom ekosistemu. Probajte to da uradite. I nemojte da se plašite toga da ćete naučiti previše. Ili da ćete naučiti nešto što vam ne treba. Nikad ne znaš šta u kojoj situaciji može da se pokaže kao jako korisno znanje. Pre nego što te pustim da napraviš odjavu i da pre nego što krenemo da motamo kablove, postoji nešto što bi volio da kažeš, a nisam te pitao do sada, jesi sve rekao? Pa mislim, ne postoji ništa osim toga da svaka ti čast još jednom što si doveo Dejana. Mislim da je njegova priča neprocenjiva. Imao sam prilike da ga slušam i upoznam pre 10 godina i znam njegovu priču jako dugo. Tužno je što kod nas ljudi ne znaju uopšte da takvi ljudi postoje. Eto, mi se trudimo da neki od tih ljudi izvučemo i prikažemo u javnosti, svako od nas na neki svoj način, i mislim da je to velika vrednost koju dajemo. A isto tako, ono što mislim da je vrlo važno je da pričamo te neke obične ljudske priče, ljudi koji su uspešni u svojim okvirima, svetovima, jer su to stvari sa kojima ljudi mogu da se asociraju. Ti kad slušaš jednog Steve Jobsa ili Jobsa ili Dejana ili Vanju Grbića, ti ne možeš da se asociraš sa tim. Jeste ti to negde drago, jer znaš, su narodnike, vidiš da je moguće, ali ti je to jako, jako, jako daleko. E, ja sam kroz neki od intervjua na Pojačalu koje sam radio sa ljudima koji su meni jako dragi, čiji su poslovni uspesi objektivno gledano skromni za neke okvire kakvih je bilo priča, njihova najveća vrednost je što su obični, normalni ljudi sa kojima svako može da se asocira i svako može da kaže, e, ja mogu da budem ovaj čovjek za godinu dana. Pa, to je prvi korak, a gde ćeš na kraju da stigneš, naravno, zavisi od tebe i od mnogo drugih stvari, ali kao bitno je da postoji ta neka vrsta razumevanja i mogućnosti da se ljudi međusobno razumeju i asociraju na tom nivou. To je odlična stvar. Znaš ko mi je to još rekao, bio i kod tebe gost Radera Kočević, kaže, koga briga, ja sam osnovao firmu pre 30 godina, daj ove klince što sad prave nešto, ono što možeš lakše da se povežeš, što lakše možeš da pokreneš, to su ono priče, kaže, koje treba obavezno podeliti, tako da mi je to isto sam uspio božen sa ovim što ti pričaš, onda neko može da se poveže, da ne bude neka priča što ti kažeš, Vanja Grbić ili Dejan, kao pa to i haha, neko sasvim običan iz komšiluka koji je napravio nešto, da kažeš, ok, to mogu ja. Jeste, i jedno i drugo. Mora da postoji i jedno i drugo. Mora da postoji i to što je, sa čim možeš da se povežeš, a mora i da postoji to gde pokažeš ljudima, ako ovo radiš 30 godina, završiš ovako. I kad vidiš kako završiš, onda imaš jako dobru motivaciju da istraješ u tome neki duži niz godina. Ali zaista kad pričaš sa svim tim ljudima, kad pričaš sa Radetom, koji vrlo ležerno to sve posmatra i opuštenje, mislim, može bude opušten, ima, organizovao je sebi život po svojoj meri, apsolutno, to je sve super. Ali kad pričaš sa njim i podvučeš crtu i kažeš, ok, to traje 25 godina, niko nije opstao 25 godina ako nešto ne zna da radi, ako je u nečemu lošo. Ne može tržišno da opstane toliko dugo. Mora da postoji nešto. Ako ne kapiraš šta je to nešto, kopaj dublje dok ne nađeš šta je. Ali sigurno postoji nešto. Tako da Rade, koliko god često bio skroman,
daje jako veliku vrednost sa jedne strane, sa druge strane, evo, sada je ponovo u tinejdžerskom dobu sa svojim biznisom i način na koji je on pristupio rešenju nekih izazova koje je taj biznis imao je wow. A nikada to ne bi uradio da nije imao to iskustvo koje je imao i da nije mogao, zahvaljujući iskustvu i godinama, da dođe do pravih ljudi koji su mu potrebni da to realizuje. Ali i dalje, mislim, svi mi možemo da dođemo do mnogo ljudi ako nam je dovoljno stalo. I šta radimo sa time kada dođemo do njih? E, on je uradio pravu stvar. Treba imati hrabrosti za tako nešto, treba imati jasnu ideju i viziju i onda to sprovesti do kraja, naročito to sprovesti do kraja. Za to je potrebna kilometraža i neki trening. Genijalno, ako niste gledali epizodu sa Radetom, to je epizoda pre 3 epizode je bila, tako da hoćeš da napraviš odjavu? Pa nema odjava, samo bih se zahvalio tebi na prilici i svakome koji je izdržao da slušao skoro 3 sata. Nadam se da je bilo interesantno, da je bilo korisno i apsolutna podrška za sve što radiš i za tebe i za sve kolege koji pokušavaju da rade slične stvari svako na svoj način. Znaš, dosta ljudi sad komentariše, ima mnogo podcasta iz oblasti preduzetništva. Nije bitno. Svako ima svoj način kako priče i svako ima svoju publiku koja se negde preklapa, negde se ne preklapa, ali to jesu poruke koje su važne da se pošalju. Nadam se da smo poslali danas neke korisne i važne poruke nekim ljudima koji su na prekretnici, a onima koji nisu, eto, teme za razmišljanje, pa jednom kad budu na prekretnici da možda lakše naprave taj skok u nepoznato, jer to iskustvo koje stekneš razvijajući neku svoju priču do koje ti je stalo je neprocenjivo i ne može da se meri ni sa čim drugim što ćeš u životu da radiš. Možda je stresno, možda je teško, možda je bolno, ali je neverovatno vredno i čini nas mnogo boljim i kvalitetnijim i čovekom i profesionalcem i u svakom drugom smislu. Tako da to ne znači da sad svako po svaku cenu treba da bude preduzetnik, ali ako te vuče, pusti da te povuče u nekom trenutku kad proceniš da je dovoljno dobro da možete se početi. Bolje kraj nisi mogao da napraviš. Imaš milion pitanja, ali ostavit ćemo nešto i za sledeći put. Tako da, ubili smo 3 sata. Hvala ti što si bio gost, hvala ti što radiš to što radiš, što si napravio toliki kontinuitet, što si pokazao da je to moguće da se napravi. Mislim da je dosta. Hvala ti još jednom.